Kao klinac čitao sam Karla Maja, Vaja Terpa, Tarzana, Kralja džungle, stripove, knjige o gusarima, volao sam epske priče. Kod babi u Šumadijskom selu gdje sam provodio delove raspusta, bilo je vrsnih pripovedača koji su ispunjavali sve forme, nazovimo ga ka epskog horror žanra. Volim misterije raskrsnice u ponoć, zamislio sam da sam srpski vitez koji se bori sa Turcima, partizan koji maksimum lupa po diviziji, palio sam sveću u ponoć pred ogledalom da vidim ko mi je buduća žena, nema vračara na teritoriji grada kod koje nisam bio. Uvijek sam se divio ljudima koji puno znaju i koji umeju da kreiraju priče. Uvijek sam bio veliki poštovalac western filmova. Muzika mi puno znači. Nisam voleo Oasis dok nisam pročitao Dexinu priču o Wonderwallu. Čovjek se uči dok ne umre. Gost današnjeg podcasta, Dejan Stojiljković, književnik i pripovedač. Ja bežim kao đavo od krsta od onog pisac, pošto znaš, danas kad kažeš da si novinar ili pisac ili nešto, ali ti imaš puno pravo da se nazoveš kako god hoćeš. Ovo, drago mi je da si došao. Dobrodošao u Beograd, dobrodošao u podcast Treći svet i vidim da dobro izgledaš. Normalno, sve okej, okay, a? Pa, trudim se. Jel si dobro? Pa, jesam okej, okay, sam, mislim, s obzirom kako zalazimo neke godine, ima ona priča kao da 35. godine ti maltretiraš organizama, a 35. organizam maltretira tebe, pa onda idu one. Ti si malo smanjio to, ja sam to digao na 50-u, znaš, tako da Pa dobro, ali imam drugare, neke sedneš s njima i onda ranije, znaš, bila priča, kad smo bili mlađi, pričamo o ribama, pričamo o ko je čuo neku dobru ploču, gledao neki film, a sad ljudi pričaju o tome koje lekove piju, kakve im je terapija za pritisak, za šećer, o čemu vodi računa, ko zna ko kardiologa i to, i onda, znaš, zamisliš se malo kad... Pa dobro, meni su rekli da treba da se povuče ručno sa 50 godina, tako da ima vremena. Dobro, znači ja još imam forez. Ima vremena za tebe, tako da znaš, ja sam sačekao do 55, a onda sam shvatio zaista da treba. Dobro, može i do 55, znači, na produžetak. Znaš, na neke teške mišiće, ali onda stvarno postaneš ono najgora cica i onda stvarno počneš to kao kakav ti je šećer, kakav ti je pritisak, ali nema veze. Čovjek poput tebe, sada te malo sačekali, pošto si ti uvijek, što se kaže, zapričaš, ali sad sam razmišljao, prije nego što smo krenuli da pričam ovo, ja sam celu mladost i detinjstvo i to neko odrastanje proveo u buci. Dakle, mi smo nešto visili po klubovima, mi smo išli na koncerte, mi smo se skupljili po mestima gde je buka i gde smo mogli samo se deremo i da kao na TikToku, kao po jednu rečenicu razmeniš. A ti si ipak čovjek koji ima strpljenja da sedne u neku kafanu, da razgovara sa ljudima i na taj način ti puno toga u stvari saznaš i imaš strpljenja da saslušaš, a imaš strpljenja i da preneseš ljudima svoje znanje. To je neka razlika između recimo mog nekog odrastanja i tvog i to ja strašno cenim kod ljudi. Ljudi koji umeju da saslušaju i koji umeju da razgovaraju. Meni je to ceo život nedostajalo. Pa dobro, probao sam ja u buci dosta, ja sam, ajde kažem, odrastao 90-ih i ti znaš isto da je Niš bio jedna vrlo bitna tačka. U tom smislu Niš je imao taj muzički klub, dobro, koji su zvali Južnjački Kurušici. Aha. I da nema ko nije dolazio i ja sam prošao kroz celu tu, da kažem, da je nazovem inicijaciju. Dobro. Niš je imao Zvonka Karanovića koji ima izdavačku kuću, koji je imao taj čuveni Happy House, pa je, to ti znaš, ali treba reći za gledalce, prvi album Novembra je izdat u Nišu, čuveni De Guelo, i Zvonko Kradović je napravio izdavačku kuću No Man's Land. Aha. Onda prvi gotik band u staroj Jugoslaviji bila Niška Trivalija, Elektrobadi se slušao tamo. Znači, bila je nevjerovatna scena tih, paradoksno, krem 80-ih, 90-ih, da ne pričamo niškim bendovima iz 80-ih, Fleke, Romantične boje, ljudi znaju uglavnom za Kerber, Galiju, Šabana Beramovića, onda se odjednom pojavi recimo band kao što je Eot. Dobro. I onda svi kažu, jebote, kao to iz Niše, kao, nevjerovatno. Znači, pošto je neki kritičar, mislim, baš iz Guardiana ili tako nešto, da je to rekao je za njih da su istočnoevropska Nirvana. I oni su, recimo, snimili preprošli album kod Steve Albinius. Tako da, to je nije zezanje, znaš, imaju turneje po Japanu, po Švajcarskoj, po Engleskoj i tako dalje. I to je Niš i naravno Nišvil. Tako da i Niški filmski festival, da, naravno. Tako je, dobro, Niški filmski festival je bio mainstream, znaš. Više a Nišvil je počeo iz nekog undergrounda i recimo ja mogu da kažem, stvarno ponosan na to da sam ja
stasavao u Staj Nišvi dok je bio jedan mali festival, neka klubska svirka, do sada ovoga što on jeste, jedan stvarno veliki, ozbiljan jazz festival. Reci mi, a jesu vratili spomenik Šabanu Bajramoviću, ona stoka što ga je polomila? Nije, on bio polomljen, on je bio samo išaran. Išaran, a? Znači, bio je išaran i, ovaj, ne, tu je Šabijev spomenik, nema problema. Ali, evo sad pričat ćemo i o Branku Miljkoviću, ovaj, problem u tim nekim sredinama, Niš nije ni mala, ni velika sredina, Niš nije Beograd, ali nije ni Ćuprija, mislim. Ovaj, jeste što, naravno, ono, niko nije svetac u svom selu, i ono što se u stvari zamera Šabanu, postoje te neke male grupacije tih ovaj, malih kvazi fašista i tih ovaj, špriceraških četnika i ostalih, kojima kao smeta to što je on ovaj, Rom, to jest kako mi u Nišu kažemo ciganin, kako on uvek govori o sebi, ovaj, ali Niš je jedna multikulturalna sredina, znači jedna intersekcija svega. Ti u Nišu imaš na par stotna metara udaljene džamiju, sinagogu, pravoslavnu crkvu, katoličku crkvu, znači nikad nije bilo nikakvih problema u vezi toga, nego prosto više je problem taj animozitet prema Šabiju, to što je vrlo, vrlo uspešan. Ja sam svoje vremeno za jedan lokalni portal napisao jedan tekst koji može da se nađe, to su Južne vesti, zove se This is Radio Šaban. Ja odem u London 2010. godine i kupim moj omiljeni časopis Uncut. I tad, ja ne znam sad da li ide, mislim da ide, u Uncut su išli CD-ovi. Dobro. I CD koji sam dobio, bila je neka godišnjica Clash-a. I naravno čuvena ona slika sa Sandiniste i, ovaj, i disk na kome je Joe Strummer i piše This is Radio Strummer. On je imao, mislim, na BBC 2 radiju, emisiju jednu, gde je pustao svoje omiljene muzičare. I onda su oni izabrali 20 omiljenih muzičara Joe Strummera, znači Elvis Presley, Bo Diddley, ne znam, tako da je jedan od tih 20 Šaban Bajramović. Stvarno? Da. I Pelno me sam, pesma Šabanova je bila na tom disku, a u Uncutu na celoj strani Šabanova biografija i fotografija. Znači, ti odeš iz Niša u London, I vidiš nešto tako, i sad si meni neko kad se vratim u Niš da mi priča kako taj Šaban, pa nije baš on bio toliko veliki. Ja uvek kažem, ne, nije bio toliko veliki, bio je mnogo veći. Bio je mnogo veći. Ali mi to tek sad shvatamo posle njegove smrti, bez obzira što postoje tako neke budale koje to će da oskrnave. Da. Mislim, to što se desilo, to su neki klinci koji nemaju pojma uopšte. Pa dobro, meni su obično veći problem kada izađe neko ko je muzičar, recimo, i koji krene da priča o njemu, ono, pa dobro, to je zajedljivost. Intelektualac neki koji kaže. Jeste. Nije meni problem neki klinac koji ima 16 godina, nema pojma, pa ide šara nešto. I šarao pola keja u Nišu, pa onda i šarao i Šabanov spomenik. U redu. Da. Ali mi je problem taj neki koji je iz njegovog snafa i onda on počinje da objašnjava kako on, ne znam, nije bio džezer ili nije bio bluzer. Ako je nešto bluz, ja uvek kažem, pa šta je bluz? Šta je muzika iz duše, tuga, pa ako ona je Šabanove pesme nisu to, ja ne znam šta je. Pa to je ono što sam ja pričao za Sevdalinke, da je ono kad je Bob Dylan dobio Nobelovu nagradu, ja sam rekao da su naše Dylanovske pesme u stvari Sevdalinke, da je tamo, da je Himzo Polovina i ta ekipa njegova koja ono čupa srce iz duše, da je to u stvari pravi ono bluz. Ja ne mogu sad, bluz, da. Znaš, kad kažu južnjački, to je meni malo onako, verovatno zbog Amerike to govore, jer ja Niš uopšte ne kapiram kao južnjački grad. Meni je Niš, ja sam se u Nišu uvek dobro provodio i meni je u Nišu bilo uvek ono stvarno super i ono kao i imam iskustvo sa mnogo dobrim ljudima, neću sada da pojedinačno to imenujem ili nemam pojma. Tebe sam upoznao ovako, viđali smo se tu i tamo po promocijama, mislim i na sajmu, nema veze, ali svojevremeno kad sam pročitao knjigu Low Life, meni je to bilo super, a onda posle toga je došao Neonski bluz za koji si ti dobio značajnu književnu nagradu, što je meni, Andrićevu nagradu, što je meni jako drago, a znaš zašto? Znaš što si baš za takav nešto, za nešto što si ti, nego što je takav tekst dobio Andrićevu nagradu i što je taj žire koji je to morao da izglasa, morao da pročita sve te tvoje. Ima ne samo da pročita, ima jedna zanimljiva anegdota koju sam ja kad sam dobio nagradu, pa posle, kad smo sedli ono posle dodali nagrade i pričali u Andrićevoj zadužbini, žiri je bio toliko studiozan, tu su sad i neki stariji ljudi, mislim, gospoda starija, profesori, koji prosto, njihova mi možda priča, ne znam, Rolling Stones i Beatles i Deep Purple, ali nije možda baš pričao Oasis i Joy Division. Yes. Ali oni su bili toliko profesionalni da su oni tražili sekretarici da im donese laptop, da im nađe na YouTube-u
Blue Monday, Wonderwall i ostalo, i da oni to preslušaju. Recimo, ja imam priču koja se zove Saba Istorija, to je jedna pesma sa jednog od prvih albuma Cure, koja uopšte nije nikav hit, nije mnogo poznata, a koja u stvari govori o serijskom ubici u metrovu. To jest dobro. I njih je zanimalo da vide kako taj tekst korespondira sa svim izvornikom, a izvornik je ta pesma. Aha. I onda su našli, ili recimo pesma Blinded by the Sun od Everlasta, za koju naravno ljudi nisu čuli, čak i oni koji slušaju malo tu muziku nisu, to nije neki hit, mislim. Dobro. I oni su to ispratili do kraja i onda shvatili, pa dobro, ovde ima još neko dublje značenje. Tako da mi je drago što su ljudi tako pristupili tome, i onda na neki način volim da kažem i da mi je taj neki moj muzički ukus možda doneo Andrićevu nagradu. Ne, ali to je fenomenalno, pošto kod tebe, što se nikad ne zna da li je nešto istina ili nije, znaš, mora čovjek da bude ono žešće informisan. Kod Andrića se ne zna da li je istina. Pa ne, to ti kažem, znaš, i onda ti tu zbunjuješ, recimo, mene si, iskren da budem, Manchester City nikad nisam volao. Ja sam ono veliki fan Liverpoola i Arsenala. Ja sam navijač Arsenala, mislim. A dobro, ti, da... a ja sam tu ono, znaš, malo ono, beogradski fić-firić, ja volim i Arsenal i Liverpool, pa ko pobedi, znaš. I, ovaj, i onda mi je bilo čudno, ja nisam imao informaciju i ne znam za to, da li je, ili to je istina stvarno da je Beckham 11 puta šutirao i da... Jeste, to je... To nisi izmislio, to je... Ne, nije, nije. Aha, nema, nije to i to, i da se stvarno pojavio sutradan u nekom od tih sportskih časopisa, Wonderwall. Wonderwall, jeste, da. Da. Ali postoji taj sleng koji sam ja opisao, to je kad ostaneš bez kinti, onda nađeš negde, ne znam, 500 kinti, e, to je Wonderwall, znaš, 5 funti i imaš za pintu jednu, da, ono, znaš, e, to je sleng manchesterski. Pošto je on vrlo zanimljiv kao grad i kao jedna mikrosredina, koja je gledao film 24 Hour Party People, najbolje to vidi, najbolje se to vidi, jer taj Tony Wilson i cela ta priča. Mislim, prosto nevjerojatno da je jedan grad izrodi takve bendove kao što su The Fall, Joy Division, New Order, Smithsi i tako dalje, i tako dalje, da ne nabrajam, Happy Mondays. Znači, prosto nevjerojatno na jednoj maloj, u jednoj tako maloj sredini da prosto iznikne neko, ali za vrlo kratko vreme, mi govorimo o periodu od samo 8 godina, 10. Pa ne, neko je tu povukao i onda su se napravilo sa scena. Da, i onda se napravilo čudo, znači, tako da, ovaj, prosto je meni to fascinantno, a postoji i neke sličnosti sa mojim rodnim Nišom. Ja volim da kažem, svi kažu da je Leskovac srpski Manchester, to ima neke tanke veze, vezano za onu proizvodnju tekstila koja je kratko nešto trajala, pa su sad ovi dole napravili neki ne baš uspešan film o tome. Ovaj, ali ja volim da kažem u kontekstu kulture da je Niš u stvari srpski Manchester, jer ti si imao tu scenu alternativnu, imao si te neke male izdavačke kuće, imao si imaš John Coopera Clarka u Manchesteru, a mi imamo recimo Zvonka Karanovića, imamo Ćiru Magičnog, imamo i neke mainstream bendove koji su ipak morali da sad, imamo Šabana, naravno, imamo Galiju Kerbera, eto sad imamo EOT. Znači, tu su neke stvari, to je nekoj mikrosredini gde je vrlo živahno sve ove godine. Uzburkano je ono kao neki kotao. I tako postoje, neki se imamo i taj Nišvil. Znači, ono, uprko svim tim nekim poteškoćima i geografskom položaju, opet sve to živi, ta kultura i ta subkultura, to ono što ja volim da kažem, jeste da grad ne čine, ne znam, geografija neka njegova ili demografija koliko ima stanovnika, grad čini ta, pre svega, subkulture. Ako ti u gradu imaš te neke klince koji slikaju murale, ako imaš bendove, ako imaš pisce, ako imaš razne neke knjižane časopise, ne znam, sve to čini grad. Naravno. I to ostaje, i evo sad smo videli, nažalost, koliki je značaj kulture kad izbilo ovaj pičvaj sa Ukrajinom i Rusijom, da ti bukvalno imaš u jednom trenutku da se objavljuje i rat kulturi. Da odjednom nekom, ne znam, smeta Dostojevski ili Čajkovski. Ne, ali to je potpuno sumanuto. A da u stvari mi na neki način to sporučuje da se mi povezujemo preko kulture. Da. Znači, ljudi se povezuju preko kulture, jer kultura kao takva, dobra muzika, dobra svirka, dobra književnost, dobar strip, on nema geografiju, nema nacionalnost, nema veru. Jeste. To je nešto apsolutno univerzalno i kosmopolitsko. Jeste, i to je sad ono kao ovi podcasti što mi radimo, ne samo ja, nego ovo ti je neka oaza slobode. Trenutno je od mainstream medija, pošto mi nikad u životu ne bi mogli ovo da radimo, što radimo sad na bilo kojoj nacionalnoj frekvenciji, zato što
prosto ljudi ne prepoznaju više i stvari i pojave koje si sad malo pre ti pomenuo. A imaš priču, još, evo još ovo, pa neću više da te dajem oko tog neovskog buza, imaš priču ono preboleti Manchester. Da. E sad, ja sam star čovjek pa sam zaboravio, to je priča o Blue Monday, je li tako? Kako je nastala pesma Blue Monday. Kako je nastala, da, molim ti ispričaj. I kako je u stvari, to se malo zna, ali to sam ja ovo iskopao. Aha. Kako su Kraftwerk, kada su čuli Blue Monday, koji je napravljen na nekoj krš opremi i koji nije, pošto su svi ti ljudi iz Kraftwerka, ta gospoda, završili neke visoke škole, konzervatorije, muzičke akademije i tako dalje, oni su shvatili da tamo neka ekipa iz Manchestera ne igra po pravilima, da u suštini Blue Monday ispada iz ritma, ono kako to treba da bude. I oni su u tom trenutku imali neki, taj Klink-Klank studio koji su oni imali i u koji su uložili u tom trenutku nekih 3 miliona maraka. Ovi su napravili bolju pesmu i sofisticiraniju muziku i u nekom smislu prevazišli ih u tom tehnološkom smislu. Sa nekom sklepanom opremom, znači mislim to je bilo stvarno, Bernie Sumner, ja sam gledao intervju jedan s njim, da oni kad su ušli, oni su videli da je to neka ritam mašina koja je onako prilepljena izolir trakom, da je to nešto u nekoj fabrici, da oni su bili šokirani. Oni su nabudžili. Da, oni su, da, i onda su oni napravili nešto sa, ne znam, sa 150 funti, nešto što ovi nisu mogli napraviti sa 3 miliona maraka. I oni su bili s jedne strane fascinirani, s druge strane su bili uvređeni. A onda ih je on pitao, a ta pesma, naravno što Blue Monday se pogrešno tumači, plavi ponedeljak, tužni ponedeljak, o čemu to govori? To je pesma u stvari o odsustvu, kada neka važna osoba ode iz vašeg života i onda stane ta praznina i to je pesma o toj praznini, a ponedeljak je bio dan kada se ubio Jan Curtis, da. Tako da o tome je u stvari suštinski pesma, ali naravno tumačenje uvek je u oku i uhu posmatrača, slušao. Ali ja želim da ti verujem. Mislim, ova priča ono, zvuči fantastično i vrlo, vrlo realno. I o tome, u stvari, govori o tome smo svi mi ljudi. Naravno. Jer u toj priči, ja sam bio sad, ajde kažem, ja sam takav čovjek koji je na razmeđi tih svetova, ja sam i deo te subkulture alternativne, ali sam i tako i u mainstream medijima. Bio sam sad pred Novu godinu na jednoj emisiji na RTS-u i bio je profesor Igor Perešić u toj emisiji, odličan znalac jednog drugog, da, naš čovjek što se kaže, i on je rekao da je njemu ta priča antologijska, i objasnio je zašto, u smislu da priča kao takva u stvari govori koliko smo, jesmo ili nismo ljudi. Jer to je u stvari sve, mislim, meni je svaka umetnost humanistička. Ako umetnost nije humanistička, ako nema ljubav prema bližnjem svom, to onda teško da može da bude umetnost. I u toj priči, naravno, postoji jedan, ja uvek dodajem fiktivni detalj, ali koji se opet oslanja malo na istinu. Da je Karl Bartoš jedan od članova Kraftwerka, ovi su kao ljuti, ali on na kraju daje svoju vizit kartu Bernie Sumneru, pevačinu. I stvarno, od 90-ih je postojao super band Electronic, u kome su bili Bernie Sumner iz New Ordera, Johnny Marr iz Smitha, Neil Tennant iz Pet Shop Boysa, i na drugom albumu i na trećem albumu se pridružio Karl Bartoš. Tako da to je proizvelo postate tu sjajnu muziku. E to je taj, priča se nastavlja dalje, i to je taj humanistički koncept koji, ja mislim, neophodan za svaku umetničku stvaralaštvo. Pa ne, ali ljudi se na kraju krajeva prepoznaju i povežu i to je to. Da. Igora Perišića si pomenuo, ja rado čitam njegove, vidiš šta se dešava. Recimo, pre 10-15 godina je počela priča da književnost nema dobru kritiku, otprilike, i da je to, iako postoji kritika, da je to sad potpuno rasuto i nema, nigde nije kondenzovano da bi neki interesentni mogli da pogledaju. Problem u tome što su akademci, akademska kritika je stalno htela da ima neki monopol. Otprilike, to je tačno. I ja sam sad čuo jednu zanimljivu, evo sad, ispričao mi je Vlada Pištalo jednu anegdotu iz 90-ih za jednog našeg poznato kritičara koji je bio svim mogućim žirijima, koji je pisao svima recenzije od koga su strahovali pisci i svako dalje. I on je u jednom trenutku malo pripitao se, rekao, pa savremena srpska književnost, to sam ja. Znači, on kao on otkriva pisce, on je kao bitan, a u stvari, cela ta i kritika i teorija i ti profesori i sve to,
oni postoje zahvaljujući stvaraocima. Znači sad da recimo njih nema, pa ne bi bilo toliko strašno, ali zamisli da nema pisaca. Pa čime bi se oni bavili? Čemu bi oni pisali? Znači, da nije da nas, da, ne bi bilo njih. A da nije njih, nas bi i dalje bilo. Pa ne, pa da, to je cijela suština svega toga, a oni u jednom trenutku, dobro, to je malo iz komunizma prešlo, jer sveća se recimo ranije je bila priča, ako dok je držao Mihiz u Ninu knjiženu kritiku. Dobro. Bukvalno su pisci drhtali od toga šta će Mihiz da napiše. Bukvalno karijera tvoja zavisi od toga ako te Mihiz pohvali ili neko od tih glavnih, nema problema. Ti si prošao. Ako te pokudi, ti nemaš gde da izdraš sledeću knjigu, ti si propao. Tako da, dobro, ali imamo to je... jedan interesantan slučaj, i bizaran i tragičan, Milice Kovljević Mirjam. Dobro. Kako su u stvari njene knjige nestale posle rata i pojavile se tek 70. Tako što na nekom kongresu jugoslovenskih književnika, ti znaš u to vreme, književnik nije mogao da bude samo pisac, samo pripovedač, da to nije morao da bude drug pisac, da bude angažovan društveno, da on bude, naravno morao da bude i član Saveza komunista i Didera, da bude da recituje na otvaranju, ne znam, nekog tunela Brčko-Banovići i da ide na omladinske radne akcije i to. I ovaj, Oskar Davičo izašao i rekao je, ne može tako da se piše, što je dosta mantra današnjih nekih kritičara, da oni kažu, ne možeš tako da pišeš, mora pišeš ovako. A ovako to je onako kako ja mislim da ti treba da pišeš. Da. Ja rekao, ne može tako da se piše buržujski, kao što piše Milica Jakovljević, jer to nije u duhu marksizma, socijalizma i toga gde mi hoćemo da odvedemo ovu državu i ovu. I ženo, u tom trenutku, njoj se sve njene knjige se povlače, niko neće više da je izda knjige, čak išla toga da je oduzeta penzije. Ne. I onda je ona svoja prava za knjige ove, Ranjeni orav i sve to, prodala nekom atrapazu za, ne znam, 3 kubika drva i pola tone uglja. I ona je umrla u bedi. Tako da, eto kolika je bila moć tih komesara, da ih tako nazovem. Političkih. Tako je, političkih, a pritom je Oskar Davičo nekog, nije neko ko, nije on Stane Dolanc. Znači, on je neko ko zna šta je književnost, neko ko je pesnik, neko ko je ono. I to je stvarno, mislim, bio pravi zločin. Ali eto, takve stvari se dešavali. Naravno da su to vreme pisci strahovali šta će taj neki komesar ili kritičar da kaže o tome. Hvala Bogu, više toga nema. Živimo to, pomenuo se slobodu, hvala Bogu, tu vrstu slobode imamo da ovaj, možemo da radimo ono, bar ja radim ono što hoću. Sad, naravno, skoro je neki tip novinar, šta li je već, probao da me diskredituje tako što kaže, pa on čita samo Marvel. A to je Slobo Georgijev, da, da, da. Slobo Georgijev ume da se pravi. Naravno, ja sam odgovorio, ovaj, rekao sam, je tačno, čitam i DC. Da. Tako da, ovaj, nemoj da me amputiraš to, ako volim Spider-mana, volim ja i Batmana. Pa, tako da, ali to su ljudi koji ne razumeju stvari, ne, ali to je, tek, i pričaju paušalno, jeste, znaš. Jeste, ti komentari na društvenim mrežama, to je ono, ovaj podcast je od prve epizode nemam komentare, pošto me apsolutno ne zanima šta će ko da kaže, jer sve to se obesmišljava u smislu, znaš, ko može tebe da komentariše na bilo koji način, osim da uđe u polemiku s tobom. I to je ta priča. Sad kad si rekao za te političke komesare, ja sam pomenuo Igora Perišića, da on, recimo, pročitao sam nekih njegovih par tekstova i drago mi je da se on uključio na neki način, pa sad kao, znaš, kad ti meni kažeš, ej, čitaj Peru Žikića, ili mi, ne znam, neko kaže čitaj, ne znam, nijak koga, i ja jedino tako dođem do saznanja šta bih trebao da čitam. Recimo, meni je poslednje što sam dobro pročitao Virgil de Pent, ono, Vernon Trodan, ona trilogija, i to je meni super genijalno, ja to svima preporučujem, ali nigde nisam pročitao da je neko kritički se osvrnuo na to. Ali i danas je kritika opasna, recimo, ne znam koliko ti je poznato da je Saša Ilić tužio Perišića sudu, i da je osuđen za verbalni delikt i da mora da mu plati neku odštetu. To je ovaj Saša Ilić, ko beše, to je ovaj Nino? To je ovaj nesrećnik što se izdaje za pisca, što je dobio Ninovu nagradu. Aha, oko njega je ispala cela frka. Cela frka, on je čovjeka tužio sudu. Mašu nam ljudi kroz prozor, zato. Tako da ono... Čovjek je osuđen za verbalni delikt, znači, to je prošlo nevjerovatno. Znači, kritičar je osuđen zato što je u javnosti izneo mišljenje o nekom kao umetniku i o njegovoj knjizi, znači, to je prošlo, prosto. Ne, ali to je nevjerovatno, a istovremeno se taj isti Saša Ilić izde za nekog disidenta.
a čovjek inače na državnim jaslama. Tako da to je prosto nevjerovatno kakve mi absurde imamo. Mislim, pričao, spomenuo sam Oskara Radovića, a on je transparentno bio aparat države. Dobro, ali on je radio ovaj, za državu, znalo se. A ovaj isto radi za državu, ali kaže da je disident. Znači, to mislim, imamo mi u Nišu te neke izraze, neću da budem prosto. A reci, ajde, bi ja volim. Pa ne, to je čovjek koji hoće da prdne i da stisne, da se jebe, da mu ne ulazi. E, to je to. Ali to su ljudi koji su disidenti, vrlo lepo žive. Na kraju krajeva ti si imao situaciju nekih tamo već 70-ih, pa 80-ih ljudi koji su bili disidenti, a živjeli po Dedinju u kućama i bili ambasadori, ateše i čuda, ali njih je kao proganjao režim. Ti sad imaš ljude koje navodno proganjao ih Sloba, pa ih proganjao Đinđić, pa ih proganjao, svi živi. Koštunica, pa Koštunica, pa ove, one, sve vreme ti vidiš ti ljudi rade u državnim, ovaj, bez problema. Bez problema, dobijaju neke privilegije, tu su okej, okay, niko ih ništa ne dira, ali oni eto kukaju, ne znam, pišu tekstove po Peščaniku, pišu. Meni je zanimljivo bilo ovaj, svojevremeno, aj kad pominjemo ovaj, gospodina, bio je tekst u Ninu i meni samo što je izašao roman, ja sam živao kod tašte kao podstanar. Dobro, kod tašte baš nisi ni podstanar, nego ne znam kako to definišem. Nesrećno. U jednoj sobi sa ćerkom i sa ženom, moja žena ne radi, master pravnih nauka, i dan danas je na birovu inače, i čovjek piše, taj gospodin kaže, a evo, ovaj Dejan Stojković je mnogo moćan, kao, on je mnogo uticajan, i to u Ninu izlazi, moja žena uzima Ninu, dolazi u sobu, sve se ključe, kaže, pa dobro, kad si toliko moćan i uticajan, što mi ne nađeš posao? Dobro. Tako da su to neke bizarne, absurdne stvari, da ja kao neko koji je celog života privatnik, jel te? Ti si privatni preduzetnik. Mora, da, privatni preduzetnik, da. Mora da se pravdam pred nekim koji je pera pisar iz administrativnog, državni činovnik, koji je na grbači ovaj, poreskih obveznika ceo svoj život, ovaj, da se ja pravdam da sam ja kao neki državni čovek i neki režimski, dvorski pisac, a ovaj je kao neki disident. I imamo stvarno te takve apsurde, ne samo u našem esnafu i u našem poslu, nego ih ima ovaj, na mnogim mestima i to je stvarno, stvarno prosto neverovatno. Ali, znaš šta, ja isto nemam ovaj dlaku na jeziku, ja recimo celu tu gomilu ljudi prepoznajem na Fakultetu dramskih umetnosti, oni su tamo svi protiv režima, svi žive lepo, imaju lepe plate i svi su profesionalni fakultetu i onda kao daju otkaze, kao Janko Balje, kao dao je on otkaz zato što se protivi Suzani, prijemu Suzani Vasiljević, koja je diplomirala tamo na kraju krajeva i koja je bila ratni reporter, ajde da ne pričam sada, je ne branim ili već nekoga, i onda on kao daje ostavku, kao ja i ti da damo ostavku, nećemo da igramo za Zvezdu, kao ne ljutili smo se, pa kao ja i ti nećemo da igramo za Zvezdu. To su te težine i stalno glumataju tu neko kao, no oni su, ne znam, mi treba njih da gledamo kao simbole slobode, a oni nisu sloboda, oni su nešto, ono, to se na zapadu zove, ovaj, to možda vidiš kod ovih, naročito kod hollywoodskih glumaca, mislim, ono, self-righteousness. Da, to je znaš, to. Znaš, kao mi smo, ono, neke moralni standard prema njama treba da se određuje ko je poštena, ko nije, ko je moralna, ko nije, ko je dobra, ko je loš čovjek. Znaš, i to je kao reper. Znaš, ja to ne volim. Istovremeno, znaš, ovaj, ja to kažem, to je svojevremeno, kad sam ja, to ne znam si ti pričao, kad sam ja došao u Beograd ovde i izdao tu knjigu za Lagunu, ja sam bio upozoren da recimo ne napadam ekipu oko Čede Jovanovića, LDP i to. I ako ti sad vidiš cela ta ekipa, to su neki razočarani ovaj, bivši bili. Čedini, ovaj, ono, koji su tad inače od toga što su u toj ekipi, naročito i u Nišu je bilo toga, taj odbor, recimo, ne znam da znaš, gradski odbor LDP-a je se masovno učlanio u Rasimovu stranku i sad su deo onoga protiv čega su se kao borili. Dobro. I ne znam da li znaš da je taj odbor, kad je bio moja predstava Konstantinova i Jugi Reživo Radivojević, koji inače potpredsednik Rasimove stranke, to je zanimljivo. Dobro. Ovaj, oni su protestovali svoje pozorište, tražili bojkot. I ja slučajno izvadim neke stare fotke toga, na tim nekim portalima i onda gledam, čekaj, ovo je sad poslanik u SNS-u, ovo je tamo nešto u ministarstvu, ovo je savjetnik, a ovo je u ovoj opštini nešto, svi su sad negde i u stvari to je ono što zove tvrđenje pazara. Normalno. Kao mi smo opozicija dok ne dobijemo dovoljno jaku ponudu. Kad dobijemo jaku ponudu, mi to više neće da budemo i onda naravno ako ti nisi u toj priči jer uvek razmišljaš, to je meni stalno spočitavano,
Jer ja stvarno ne mogu da razmišljam u tom ključu, ja razmišljam u ključu kreativnom. Evo, zato volim da kažem, to si ti sad lepo rekao na početku, volim da kažem, ne volim ja ni to pisac, književnik, ja sam pripovedač, storyteller. Ti si za mene pripovedač i ja to volim. I onda ja u toj priči ne mogu ja sad da hvatam te vaše stvari političke, stranačke, ideološke, gde, ko, s kim, kako. To mene prosto ne zanima, mene zanima da ispričam dobru priču, da uživam dok to radim i da onaj što čita deo tog uživanja da mu dam. Znači, kada on čita, da mu se to svidi i da uživa kao što sam ja uživao, ili makar delimično. I onda kad ti to radiš, oni, onda si sumnjaju, znaš, ono, čekaj, šta ti, kao to, nema tog angažmana. Aha. Ali si angažovan, ali te budeš angažovan, znaš. Pa ti se onda stalno spočitava, čekaj, a što ti nisi bio, ne znam, sad je bio protest za aerodrom, što nisi išao tamo da nas vodiš, ne znam, na juriš. Da. Što nisi išao ovo, a jesi glasao, a za kog si glasao? Da li si podržao, kog si predsjednik kandidata podržao? Ljudi, to nije moj posao je da pričam priče, za to me Bog dao. Nije mene Bog dao, drugo, ljudi ne kapiraju, tu smo mi malo zaostala sredina, znaš, balkanska, gde nikako ljudi da shvate da je politika profesija. Ti imaš profesionalnog političara. Naravno. Kao što se ja spremao od malih nogu da budem pripovedač, sam pisao ninja romane kad sam ja pisao ninja romane u trećem razredu, taj neki je bio predsednik odeljenske zajednice. Jeste. Pa je posle bio u Mladim Goranima isto neki glavni, pa je posle bio, ne znam, omladinac, pa je posle ušao u komitet, pa je posle ušao u stranku, sad kao da pričam biografiju Ivice Dačića, na primjer. Od prilike. I on, jer on je inače bio u Niškoj gimnaziji i on je uvek bio isticao se čovjek teo da bude lider. I on se bavio time i on je profi u tome i on je profesionalac koji se time bavi. I prosto, tako imaš u Engleskoj, Rusiji, bilo gde u Americi, ljude koji su profi političari. Mi to ne možemo da shvatimo, nego onda imamo razne, tim profi političarima na crtu izlaze amateri, ne znam, sad izađe Sergej Trifunović i sad će on s nekim koji u politici je zgodno da ga prevesla, pa neće, znaš, to, nema toga ništa, ali mi to još ne kapiramo, onda se očekuje naročito od javnih ličnosti, što verujem da si ti iskusio, da se očekuje da oni podignu glas protiv nečeg. Da oni nešto sad kažu. I sad, na primjer, pitaju te ljudi, ne znam, nema veze, ne znam, kako ti se... Šta ću sam išao o ovoj fiskalnoj politici? Sad, otkud ja to znam? Nemam pojma, i da. I stvarno imaš situaciju, da, naročito najgore ako kažeš da ne znaš. Ja imam jednu filozofiju, mene stalno pitaju za ta istraživanja, kako ja to sve. Ja kažem, ljudi, ja istražujem, naravno, ja mogu u biblioteku, idem ja u arhive i u muzeji sad. Ali ja imam stručne konsultante, ljude koji su, uglavnom su to ljudi koji su negde i moja generacija, mi se razumemo, ja ih pozovem, pitam, e, čekaj, kako sad ovo, a šta da radim s ovim, je li ovo tačno? Jer imam prosto filozofiju, ako ja nešto ne znam, ja pitam nekog ko zna. Ali sad u ovoj situaciji ti ne smeš da kažeš da nešto ne znaš, ti mora sve da znaš. Ne znam, evo, jesi gledao, ne znam koliko pratiš, pretpostavljam pratiš, ali ja još uvijek redovno gledam Utisak nedelje. Bila je Milica Vučković. Svoje vreme, da, odgledao sam to, dobro. I ona je rekla u par navrata, pa dobro, ali ja to ne znam. Ne, ona je pitala nju, znači, ja se ona plaši, jer nju strah. Ne, bilo je priča, da, kao... Čega se nešto plaši? Kaže, znaš, pa ne možeš ti biti kompetentan sve. A onda dođe, znaš, to ja kažem uvek kad nešto ne znam, pa se šalim, rekao, pitam glumca ili ženu s dva prezimena. Jer, dobro, dobro. Znaš, znaju sve, dovedi ti nekog, sve znaju ljudi, krenu od ekonomije, astronomije, politike, izbora, istorije, sve se razumeju. I ja kad kažeš da ne znaš, onda imaš, kako bre ne znaš, kako možeš da ne znaš, znaš, kako te nije sramota da ne znaš, pa ne mogu da znam sve. Pa i ne treba da znaš sve, zašto bi... I ne treba da znaš sve i ne možeš da znaš sve i ima oni koji znaju, pa on, ali ti znaš i sam da prosječni Srbin zna bolje da sastavi reprezentaciju od selektora, zna bolje da izabere vladu od premijera, zna bolje da operiše od hirurga. Ne govorim samo uopšte u tom slučaju te neke elite koje, ne znam, ide po televizijama. Ne svi, ovde i po ulici. Idi recimo u Zaplanje, prvo selo za bodi, sedni ispred zadruge. Ti imaš tu stručnjake i eksperte za sve. Šta god da pitaš, sve znaju, sve će ti objasniti kako da izlečiš rak i kako je nastala korona i ko su bili ovi pre Nemanjića dinastije, da li su Srbi pre Meba i kakva je politička situacija, da li treba se uvede vojni rok. Neverovatno, pogotovo posle par piva, nema greška.
Recimo kad sam čitao tvoj roman Duge noći i crne zastave i sad me asociralo ovo, ne možeš sve da znaš, brate, ti kad pišeš taj roman ti moraš budeš koncentrisan na to pisanje, na istraživanje, bukvalno na svaku rečenicu, na svaki potez, jer tu ima toliko dešavanja u tom timeline-u, što ja kažem da je to, ja ne znam kako ti to uspevaš uopšte da izvučeš, ali dobro, to su tvoje neke tajne. Ja sam imao tu sreću da sam ja tada otprilike to vreme upoznao doktora Miloša Ivanovića, koji je sa instituta za istoriju, istorijskog instituta u Beogradu, i koji je stvarno neverovatan stručnjak za to. Posle sam upoznao doktora Aleksandra Uzelca, autora knjige Krstaši i Srbi, koji je stručnjak, recimo, za srednjevekovnu vojsku i oružje. I ljudi misle da ako pišeš istoriju, znaš, ti znaš na makronivou, ti sad znaš kad se desila Kosovska bitka, Pločnička bitka, da je tu bio knez Lazar, da je bilo Murat i sve to. A ti sad, na primjer, treba da opišeš scenu gde oni sede, njih testora i večere. Šta su jeli? Ja sam čitao svoje vremeno, poslao mi je jedan pisac, pokušaju neku knjigu u srednjem veku i čovek na 15 mesta pominje kukuruz. Koji nije postojao u to vreme, jasno. Ali nije samo to, znači ti moraš da vidiš, ja sam imao recimo problem kakva je bila etikecija. I onda sam u stvari kroz to i učiš, jer čovjek se uči dok je živ. Ja sam pitao Miloša kako se obraćali oni, sad, a stvarno to su neke stvari koje su izgledaju jednostavno, a u stvari ti naprave čvor. Znaš, kako kad su sedeli recimo kod ti i ja, ako sam ja neki vlasteličić, a ti si knez Lazar, kako se tebe obraćam, sa vi ili sa ti? 1386. godine. Da. I to je, pazi, to je ozbiljno pitanje, ako si ti ozbiljan pisac, ne možeš da se zezaš tim. Onda sam shvatio, u stvari, odakle kod nas dolazi to vi, zato što vladar u srednjem veku, ako čitaš, recimo, on je govorio o sebi u množini. Dobro. A šta je značila ta množina? Znači, on nije bio samo on kao jedinka. Nego je on predstavljao jedinstvo, znači tu je on, od Boga postavljeni vladar, narod i država, to je mi. Zato kaže Dušan Silni, suda sudi po zakonu, a ne po strahu od carstva mi. Dobro. I uvek kada su te povelje, onda kažu mi blagočestivi i u Hristu blaženi taj, mi ovo, mi ono. Odatle potiče, onda kad mu se obraćaju, znači kad se ti obraćaš, ne znam, knezu Lazaru, ti se ne obraćaš samo njemu, nego tom jedinstvu koje on predstavlja, toj množini. E, to je ta priča i odatle mi imamo presiranje. Tako je nastalo u savremenom, zato imamo i presiranje i kad nekog poštuješ ili sa etikecijom ti mu kažeš vi, a ne ti. E, naravno, oni najbliži koji su, recimo, Vuk Branković, koji mu je zet, on mu kaže ti. Ali ne može onaj tamo što toči vino da mu kaže ti, mora da naravno, kaže naravno. Jer on u njemu vidi to jedinstvo. Znači, to su te neke stvari. I naravno, od toga šta je na stolu i čim se jede i kako ko... Da li je prva viljuška bila ili nije? Da, bile su, recimo, to sam našao zanimljiva stvar. Tu sam otkrio tu dve zanimljive stvari, to čuveno glamsko srebro koje se vadilo, koje je imalo nekih 25 do 40% zlata u sebi, koje se vadilo na Novom Brdu. I od njega su pravljene one dvozubne viljuške, noževi i sve to, i posude i tako dalje. I interesantno je, recimo, zašto u srednjem veku plemići skoro uopšte nisu oboljevali od kuge. Zato što je srebro snažan antioksidans i oni su nosili to, a i odatle dolazi ono plava krv. Zato što ono proizvodi višak srebra u organizmu. Proizvodi da vene su malo više kao istaknute, pa izgledaju kao da su, ne znam, modri ili plavlje, kod ovih plemića, a kod ovih, naravno, što su se hranili rukama, iz drvenih posuda i jeli malo manje kvalitetnih hranu i sve to, koji nisu nosili srebro, kod njih to nije izraženo, i onda plava krv, on je plave krvi, plemići. Genijalno je ovo. Interesantno je, recimo, kako sad kad gledaš ove statusne simbole, šta su bili statusni simboli u srednjem veku, to ti isto kao danas, ovi što sad nose odeću, kite se ovim kajlama, voze besna kola. Šta je bilo u srednjem veku, kako se prepoznavao neko ko je bogat plemić, gospodin. Znači, morao si da imaš dobro konja, morao si da nosiš nakit, koji se zove zapon u to vreme, ono prstenje i to,
i morao si da imaš takozvanu svitu, to je iz nekog preklopa. I što više puta dnevno promeniš svitu, to znači da si bogatiji. Znaš, ako ujutru nosiš plavu, popodne žutu, uveče crvenu, e onda vidi ga ovaj... Šminke. On je bio strašno skupa. Znaš što je bilo skuplje od konja? Ne. Knjiga. Znači, knjige su bile strašno skupe i naručivalo se, ukrašavalo se. I kad kažemo Miroslavljevo evanđelje, mnogi misle da je, vrlo često sam ja čuo da ljudi misle da je to bio neki apostol Miroslav ili neki ko je prepisivao to. Dobro. To je Miroslav Zavidović, rođeni brat Stefana Nemanje, koji je bio pa nešto kao neka mešavina Al Caponea i Romana Abramovića. Znači, taj kun je on. On je bio jedan ozbiljan razbojnik koji je čak opsedao Dubrovnik, flotu je imao. On je udarao reket karavanima i onda ga je, kad je imao jedan neuspešan opsed u Dubrovniku, kad je zamalo izgorao na svom brodu, Stefan Nemanja naterao da se ide jednu zadužbinu i da učini nešto što nije samo to. I onda on naruči knjigu. A i da pare neke ogromne, ko sad da izvadiš, ne znam, pola miliona evra, da ti urade to Miroslavljevo evanđelje. I zato se zove Miroslavljevo evanđelje, Miroslav Vidović. I ta knjiga nisam znao, je bila, da. Ta knjiga je vredela ko zamak, mislim. Da. Su uradi... Uradili su digitalizaciju, naravno. Da, jesu. To je naša najpoznatija, mislim, a to je on čovjek na Čirilici, naručio, kao, znaš, svi su, mnogi su gradili zadužbine do kraju grehe, koji danas što rade. I onda je on calnuo kintu ozbiljnu da se napravi ta knjiga, jer je to bio neki njegov način da se iskupi za sve to i tako je u stvari nastalo. To je taj Miroslav, nije to neki... Nije to neki tamo, da. Nije neki tamo, nego da. To je rođeni brat Stefana Nemanje. Bože, nisam, evo, ovo zaista nisam znao, čekaj, oni su Zavidini sinovi. Da, ide, rođene tako braća. Je, da, rođene braća. Bože, i ovaj... Nisam imao pojma, evo Juraš se smeje tamo, ne, stvarno ovo... Ali najluđe je što je on stvarno bio jedan onako bitanga jedna ozbiljna, i da bi bio dostojan svega toga, malo ih je i Nemanja prevaspitavao, znaš, na neki način. Ali zanimljivo je da prosto, evo recimo ta priča, ta knjiga kao knjiga koju imao, tako se isto i gledalo da ko je bogatiji ili ko je veća faca i po tome kolika ti je biblioteka. Aha. Što više, kaže, koliko knjiga imaš, koji imaš tipa 50 knjiga u biblioteci, imaš 50 konja u Ergeli, ti stvarno boga čovek, jer knjiga je otprilike tako imala neku vrednost. To je, ali i naravno, nije se to zvalo biblioteka, tada imala jedna lepa stara naša reč, knjigohranilište. Knjigohranilište. Da, i knjigohranitelj se zvao biblioteka. A reci mi, je li istina, u stvari istina, da li je tačan podatak da, recimo, do nekog 18. 19. veka da su knjige u stvari pisane samo po narudžbini? Kao i što tako su je, da, slikane po narudžbini. Nije bilo ono tebe tako ili da. Mene koji piše. Tako je, ona to... se naruče, knjiga se naruči. Naručili su knjige. Pa imao si, to je despot Stefan je unapredio, recimo, tehnologiju s tom resavskom prepisivačkom školom. I uglavnom u manastirima su bile te prepisivaonice, da ih tako nazovem. Sam nisi imao Gutenberga, mislim, nisi imao mašinu, to je tek kasnije stiglo kod nas. A ko bi mogao? I zato je knjiga bila izuzetno skupa, ne samo zbog načina izrade, nego i zbog materijala. Jer samo te kožne, to je posebne kožne korice, koristila se, ne znam, koža od zeca, ili se koristio taj takozvani kinovar, koji je posebno vrsta, kako da kažem, tinte ili mastila, za ukrašavanje, ono kad gledaš, recimo, Miroslavljevo evanđelje, one boje. Da. Znaš priču i za vizantijsko plavo, ali veruj mi, nije ni crvena, ni zelena bila jeftinija. To se naručivalo, to je strašno skupo bilo. I zato su i knjige bile, i zato skupe, i zato su mogli da ih posjeduju samo. Samo bogataši. I zato se i cenilo to prosvjetestvo, možda je tu čovjek koga zovu prvi gradonačelnik Beograda, kolokvijalno, despot Stefan bio po tome izuzetan, jer je on stvarno cenio to i mnogo mu je bilo bitno obrazovanje kao tako. Ti nama držiš ovde, u stvari svima nama držiš predavanje jedno istorijsko, što je meni jako drago, i to je ono opravdavo ono da sam rekao da si stvarno pripovedač. Ja uživam u ovome, ja stvarno nisam, recimo, znao, nisam imao pojma, predstavu za Miroslavo i evanđelje, i ovo je ono kao, hvala ti ako si prvi put ispričao ovde u podcastu. Ali svojevremeno kad si radio Senke nad Balkanom, seti se da sam te ja zvao i da sam te pitao kako jesi ti smislio onu napad na policijsku stanicu, da, tako bilo ide. I onda si ti meni odgovorio da
da ste vi, kako beše ono, da ste izmislio ti to, to je izmišljeno nešto ili ste... To je ovako, znači, Glavnjača je bila u centru. Dobro. Ali nikad niko nije uspeo, to je mnogo ozbiljan zatvor bio u tom smislu bezbednosnom, nikad niko nije uspeo da pobegne. Jedni slučaj je bio kad su neki uspeli dva zatvorenika da savladaju stražare, uzmu im pištolje i pendreke, zabarikadiraju se negde, onda je došlo policiju i pobegli ko zečeve. Aha. To je sve. Ali meni, naravno, kao što znaš, ja sam veliki ljubitelj, ajde kažemo, pop kulture, i onda sam ja imao ideju napad na policijsku stanicu 13. Da, Carpentera i onda Alien 2 i tako dalje, znači da napravimo nešto na tragu toga. I Bijelo je odmah rekao, ma daj, kao, ko će da napadne Glavnjaču, pa čekaj, si ti normalan, pa to nema. Ja kažem, pa dobro, u redu, ali mi pravimo fikciju. Ja sam zvao ovu našu istoričarku, rekla mi je da se to nikad nije dogodilo, pa dobro. Evo sad će da se dogodilo. Da. I onda je, on razmišlja dugo o tome, ja sam napisao scenu, i pošto on voli da rizikuje, onda je prelomio i rekao, vidi, ako to radimo, uradit ćemo ga kako treba, onda je pozvao ekipu neku iz Bugarske, koje s onim žicama i čudima, i to su snimali 3-4 dana samo tu scenu, to je kraj sedme epizode, koja, mislim, za naše standarde stvarno je to izgledalo onako prilično dobro, i to je, mislim, da, to je poslednja uloga Tome Kuruzovića koja gine u toj sceni. Aha. Tako da je to ispalo baš onako zanimljivo, ono onako rokačina, ti nemaš kod nas, vrlo to izgleda, kad se radilo ranije, dosta siromašno, misli, sve se svodi na te neke kadrove, nemaš ono da pršti, da leti, da ovo, da ono, i to je ispalo prilično dobro, i naravno moralo je da ima, nemaš ti samo akciju, da staviš poentu neko na kraju, mi imamo onog prosjaka koji ima jedan simbolički značaj, i onda Katana izađe onako živ, on vadi poslednji metak, ide prosi sa onim lončićem da skuplja, i umesto, jer tako počinje serija, tako što mu ta ne daje novčić. Ubacuje se, da. A on vadi i ubaci mu metak. Aha. To je, tako se završava epizoda. I to su ti neki momenti koji ti daju poentu cele, nije samo puškaranje radi puškaranja, nego ima... Ne, ali to ti kažem, ja sam provalio da je to... Da, to je izmišljeno, da je to izmišljeno, ali je dosta dobro urađeno. Izmišljeno, ali dobro smišljeno. I Bijela se setio da to počinje kao u Kumu, da ona sluti nešto, onda se baci dole i onda krene ono rokanje. To ti u Kumu 2, znaš, on je to malo inspiracije odatle preuzeo. Dobro, ali vi se super zezate tu, majke mi rođene, znaš, kao, vi ste svi ono hiper, ono pametni ljudi, ono inspirativni ste, puno toga znate, i to je mnogo lepo zato što možete se zezati. Eto, kao, prosto improvizujete neke stvari, kao ti ubaciš policijsku stanicu 13, Bijela ubaci Kuma, znaš, kao, to su neke mnogo lepe stvari, ja to mnogo volim. Ne znam da si primetio koliko je Crni talas, film iz Crnog talasa, Žika Pavlović, Šijan i to, ne znam da si vidio da je Bijela namerno uradio one Makedonce da izgledaju kao Topalovići. Pa svega ima, da, svega to ima. To je uticaj tog, naravno, oni se kažu Peaky Blinders, u redu Peaky Blinders, ali pogledajte, imate maratonce, ljudi, imate Ko to tamo peva, imate Žiku Pavlovića. Se otkrilo ko je ona baba u Ko to tamo peva? Nikad nije, niko nije provalio zašto je Šijan stavio tu babu. Kažu da je smrt, ali ja ne znam to. Pitati njega, da. Da. Ali mislim, to je film koji možda gledaš opet. Da. Ne, ali to ti je to, znaš, kao uradiš nešto za vijek, vjekova. A meni je drago što je Senke ostale, mnogo serije je snimio, mi smo opet na neki način prednačili, pokrenuli smo neke stvari. Ali malo koja se, i dan danas je ostala, još se priča o njoj. Jeste, pa ne. Radio sam ja i neke druge serije posle koji su kasnije bili, koji su i zaboravili. A eto, te Senke su stvarno... A Senke su bile genijalno urađene i u pravom momentu su se pojavili, povukli su u stvari cijel talas. Jesu, mi smo povukli nogu u smislu da može da se radi tako kod nas. Jeste, pa ne, da li ste postavili... Da možeš da radiš, znaš, da možeš ti da pozoveš i strane glumce... I da fotografija može da bude ono, da parira ono, i da scenografija i sve to, da okupiš ekipu koja je stvarno, da mi, u stvari mi se pokazali da mi ovde u Srbiji imamo stvarno kvalitetan kadar, kvalitetne ljude i scenografi, kostimografi, glumce. Jer ti, meni je često krivo za glumce kad gledam, pa i oni se sami žale, znaš, glume negde izgovaraju neke gluposti i sve to. Ma kao, daj mi neki dobar tekst, daj mi nešto, čekaju ljudi. Daj mi da nešto uradim, da me zapamtim. I onda je meni drago što smo opet, mislim, ja sam i radio, ja
to je stvarno sreće da ti radiš sa jednim Žarko Luševićem, mislim, i jednim Dugalicijem i da. Takvim stvarno sjajnim 203 valici, tako dalje. Znači, ti možda radiš s njima i da oni to što si ti zamislio sprovedu u delo i da ti posle gledaš to na ekranu i da je to što si ti želeo, da. Još vrlo često i oplemenjeno i napređeno. To je stvarno velika, velika privilegija. Pomenuo sam, pre nekih podcast sam pomenuo to kada ima scena Jezda i Laušević u Državnom neprijatelju, kad oni bukvalno pokidaju ta tri minuta, su oni dobili, ja ne znam kakav je tekst, ali čovječe, ta energija koja to šta oni rade, to je prosto ono neki masterpiece, to je nešto. To su nevjerovatni glumci, da, mislim. Jeste. To je... Ti si radio i onu drugu sezonu ove košarke, je li tako? Žigosan i reketu, da, to, dobro, to je meni, ona, drago što je meni simpatično, meni je to krajnje simpatično. To je opet neka malo telenovela, ali opet na jednom nivou, ono, i snimano je u Nišu, to mi je drago. Da, dobro, to znam. Snimano je u Nišu, ja sam imao neke cameo tu, to je zanimljivo, ali opet rađeno profi dosta i to je za nivo toga što serija sama po sebi po žanru jeste, to je opet malo iznad. I to je, meni je ta serija simpatična, draga mi je, naročito zato što je bio dogovor i to je Goran Belogrlić dobro video, da on je teo da se ništa ima drugačije. I stvarno kad idu oni kadrovi Niša od Ozgo sa onim dronom, Niš izgleda kao Beč, znaš, ono je vjerovatno, mnogi Niše su rekli, čekaj, ovo naš grad, znaš. A u stvari mi to ne vidimo, ti kad si dole, ti to ne vidiš, te neke lepe stvari. Onda recimo ima jedna scena kada glavni junak i neka kao Nišlik idu na Vespi kroz Niš. Stvarno kažeš, čekaj bre, ovo... Lepo i Niš. Jedan grad, vidi, glede, ali ne samo, ja kažem, ljudi, mi imamo te stereotipe. Sad ćemo da imamo te kafane, ćevape, ne znam, tele, kulo, tvrđavu, a u stvari taj urban, ja sam rekao, snimite urban, kad je rekao, kad su oni došli, kad su gledali, kakvih zgrada ovde ima, visokih ovih, onih, pa grafita, pa čuda. E, to kad se snimila ta scena s Vespom i još nešto, ono, pa onda tu da je snimano u Rovčetu, takozvanom, ti tereni koji su slični nekima koji ima ovde u Beogradu, onda su ljudi vidi, čekaj, pa ima taj urbani vibe u Nišu, vidi se, znaš. Ali te predrasude, urbani, neurbani, ja to isto naš ne volim za Beograd, recimo kad, ne znam, neko nazove naš grad, to jest moj grad Kasabom, ja tu popizdim iskreno, zato što tačno misliš to... Misliš na Dežulovića? Mislim na Dežulovića, naravno. Znaš, kao neko tamo iz neke seljane, s Morske, dođe pa kao proziva Beograd koji ipak ono, ima veliko srce. Dobro, ti moraš shvatiti kod Dežulovića, to problem, kao on se prema Beogradu ponaša kao prema devojci koja ga je šutnula, znaš. Pa dobro, znaš šta. To je problem, to ima te emotivna komponenta svega toga, znaš, ali... njima je bilo super ovde, pa se onda nešto, ta riba se naljutila i ona nju, i onda je sad riba kriva, a nisu krive okolnosti. No kako beš, ona naljutio se na selo. Znaš, i onda je odjednom, znaš, kad te ono kao šutne riba, odjednom je ona glupa, ružna, nikakva i tako dalje. Mene je to podsjetilo. Pa jeste, ima tu neke ono, ljubomolje, neke zajedljivosti i nečega što ja ni malo ne volim. Ti si, tebe često pominju, ne kažem negativno kontekstu, nego ti, Tupsoni, da ih nazovem, ono kao kritikujete što mešaš fikciju i što mešaš istinu i to je bilo kad ste ti i Kecmanović radili Kajno voželjak, tako nešto koji Iva Andrića... Znaš šta je rekao George Martin kad su mu isto zamerili novinari neki, on im je rekao, jeste vi čuli nekad za Šekspira? Aha. Mislim, evo uzmi Šekspir i Julije Cezar, na primjer. Znaš ono, zar ti sine brute? To nije izgovorio Šekspir, to je u stvari... rečenica iz drame koje je, stvarno nije izgovorio Cezar, nego je to rečenica iz drame koju je Šekspir izmislio. To Cezar nikad nije rekao. Pa, postavi. I mnoge stvari, recimo, uzima samo tog Šekspira, su čiste izmišljotine. Znači, istorija je dekor, osnova, a ti posle gradiš. Ovo što postoješ, taj Šekspir ili ima, ja sam čitao... Čak i to vidiš, to je zanimljivo. Ja sam čitao neka istraživanja i Imaš film Rolanda Emeriha, mislim da se Anonimus zove, o tome da Šekspir u stvari je bio neki glumčić sitana, da je neki baja, grof, neki lord, ne mogu se setim tačno, je pisao te drame, ali pošto je tad bilo u to vreme, su ove konvencije socijalne bile takve da je to bilo, mislim, još u starom Rimu i u Engleskoj srednjovekovne i dalje, pozorište i gluma su smatrane nečasnom profesijom. Ti u starom Rimu, recimo, kada se je neka proslava ili nešto, ne znam, ide se u dan Boga Marsa i sve to, zabranjeno je, ne znam, robovima, prostitutkama i glumcima da prisustvuju.
toliko je smatrano to nešto. I onda u tim konvencijama socijalnim jedan lord nije smeo da piše drame. Znači, jedan neka pripadnik visokog tog višeg sloja društva, bilo je sramota da onda, i onda je on morao da nađe neko ko će te drame da potpisuje. To je pričao Šekspir. Ali da li je tačno ili nije, ja to... A, dobro, to ne možemo da znamo. Ali bitno je delo, mislim, uvek ja uvek volim da citiram Nila Gejmana koji kaže nije bitan pripovedač, bitna je priča. Ja sam radio intervju sa Nilom Gejmanom u Ninu. Nije mala stvar. Nije mala stvar. Zavidim ti na tome. Hvala ti. Šta sam treba te pitam, ti si, kad smo već kod Senke na Balkanu, ja ne mogu da te, ja prosto, znaš, došao si u Beograd, neću te pustim iduće na 3 sata. Mustafa Golubović. Golubić. Golubić, izvini. On je jedno od najinteresantnijih, hajde da imam tu slobodu, kažem, pojava koje su se tu vrtele u tim krugovima, u tim pričama. Odakle se taj čovjek stvorio? Ko je on bio uopšte? On je bio Hercegovac, dobro, iz Stoca, koji je došao u Srbiju, u Beograd, i hteo je da bude u odredima Vojde Tankosića. I ne morao da se dokaže. Dokazao se tako što je skočio sa Savskog mosta na Glavačka. Ovaj video da je ovaj lud, znaš, malo je prihvatio ga. On je govorio, on je bio, da kažemo, srpski patriota. Dobro. U vreme. I on je učestvovao, naravno, u Prvom svjetskom ratu, bio je te crnorukaške ekipe, ali kad govorimo o Vojvodi Vuku, sad sam prošao pored spomenika dole, jedan od najlepših spomenika u Beogradu, Vojvoda Vuk, Apis, Tankosić koji je bio, su bili nevjerovatni ljudi, legendarni ljudi. I on je bio tu sa njima, ratovali su, onda se desio taj nesrećni solonski proces, gde je prosto Karađorđević su osetili da je ta ekipa vrlo opasna, i maknuli su ih, Mustafa je bio u zatvoru, pa je onda pobegao, i cela priča vezana za njega je da je on u jednom trenutku, zanimljivo je, dobar deo te ekipe preživljivih crnorukaca su prešli na levo. Postali su levičari, komunisti. Međutim, ljudi, to sad mi imamo naknadu pamet posle svega, posle Lenjina, Staljina, Tita i svega, pa mi sad tako gledamo taj komunizam. Međutim, komunizam u to vreme je bio jedna, to je bio neki ko rock'n'roll, kao avangarda, hippie pokret, nešto novo, nešto što je, o čemu je taj komunizam? Ja sam čitao neke autorske tekstove Mustafe Golubića koje je on pisao, potpisivo pseudonimom, to je puno neke energije koje govori o tome, o pravdi, o jedinstvu, o slobodi, o kosmopolitizmu, o ljubavi među narodima, o tome kako treba da se unište klase protiv bogataša, tajkuna i tako dalje. Znači, prosto je taj ideal bio ogroman i oni stvarno bili idealisti, taj Dimitrije Tucović i ostali. Znači, ja uvek volim da kažem da ljudi ne treba da brkaju, ne znam, jednog Milutinca i eto, ne znam, Edvarda Karljelja. To nije isto. To je druga priča. Ili Ivu Lola Ribara i Staneta Dolanca. To nema veze jedno s drugim. Znači, ti ljudi jesu bili nominalno na istoj strani, ali njihovo shvatanje te ideologije i sveta oko sebe bilo potpuno drugačije. Tako da je Mustafa stvarno bio jedan idealista u tom smislu, ali je ušao u tu špijunsku priču, dvostruki, trostruki, petostruki agent. Više niko ne zna šta je on bio. I meni je strašno drago što je Gogo Bogdan odigrao njega, jer on tu drskost, tu harizmu je uspeo da prenese na platno televizijskog ekrana. Jeste, treba si da imaš muda da budeš takav. Tako je, da, vrlo drzak, da. Ne, ali petostruka ličnost, brate, ne znaš ni gde si, ne znaš koji jezik govoriš. I on je stvarno živao taj život do kraja, mislim, kad ti uspeš da budeš ljubavni Grete Garbo i da rokneš Trotskog u Meksiku i da razne druge stvari radiš i naravno, njemu je došao u glavi sukob sa Titom. Znači, Tito je njega... A njega je Tito namestio, tako? Tito ga je namestio Gestapo. To je apsolutno, to je sad već istorijska istina. Preko Rodoljuba Čovakovića, Mustafa je tad već bio u godinama, postao je paranoličan, postao je nepažljiv, godine stigle, a ugrožava je Broza. Bukvalno je bilo da li će on ili Broz. Broz je bio malo mlađi, Broz je bio perfidniji,
tom trenutku i on ga je bukvalno namestio Gestapu, mada Mustafu, znači, prebili su mu svaku kost u telu, on nije ništa rekao i to je opet, znači, do kraja, ceo njegov život je kao neki podvig. On je išao do koske, ono što se kaže. E, to lepo se rekao, išao je do koske. Tako da, interesantna stvar, posle rata, Tito nije volao da ga pominju, nigde nije bilo nikakvog obeležja, on je bio narodni heroj Sovjetskog saveza, ali nije proglašen za da. I ja imam, ako sećaš one tomove, ove vojne enciklopedije, one crvene, bili, one, da, one bordo, da, da, koji su izašli negde, krajem 60. i početkom 70. Ti sad imaš, ne znam, od eto tom Edvardu Kardelju na ne znam koliko, a Mustafi Golubić u Volitsko imaš. Jedno samo pasus. Znači imaš pasus, jedan, tri, četiri rečenice, kao da je ono, bukvalno su hteli da ga sklone ono pod tepih. Neverovatno. Interesantno je to, kažu da se Tito i plašio i mrtvog Mustafe. Pa jako i treba tako da se plašio. To su zanimljive stvari, onda kad imaš takvog lika, on je, što kaže Vlada Kecmanović, kad smo radili, pa onda, ne znam, Bjela pita, a da li je Mustafa bio tad u Beogradu? Pa mi ne znamo, a to je super, jer on možda bude gde hoće. Evo ga, tu je ono, brate. Tu je negde, znaš, uvek možemo da ga stavimo, jer ne zna se da li je u Beču. Ima priča jedna, da, kad sam ja istraživao, sam napisao jednu za Nedeljnik i posle za Bookmate sam izdao jednu malu knjižicu o Mustafi. Oni su ga tražili po celoj Evropi, on čovjek bio u Leskovcu. Da. Imao neku manufakturu za ženske cipele, a u stvari to je bila pokrivalica za, pravio je lažne dokumente, pasoše i tako dalje. I on je, to je ono najveća fora u tome da ti se najbolje sakriješ tako da će da budeš nekom ispred očiju. On je bio tu. On je bio tu terevenčio po leskovačkim kafanama, predstavljao se kao gazda Đoka, svi su ga znali, časćavao sve, zezao se, dolazio sa ribama nekim po kafani, ovo, ono, držnjave, i niko nije provalio da je to on, osim jednog agenta Leskovačko, koji je posumnio i koji je pisao dopise, posle to Milan Jovanović odlično iskoristio u svom romanu jednom o Mustafi, on je naravno hiperbolisao, to je napravio na još bolje da bude, ali stvarno su ti, iz Leskovca ti neki lokalni panduri javljali, a bre, ima ovde neki gazda Đoka, liči na onog vašeg, kakvi Mustafa, Mustafa je u Parizu, Mustafa je u Njujorku, debre Mustafa u Leskovcu, ste vi normalni. Da, da, da. Ispostavilo se da jeste bio u Leskovcu sve vreme i da ovi nisu provaljivali to. A je li istina da je Tito namestio i Volole Ribara i Savu Kovačevića? Pa to sve spekulacije, ali ja sam prilično ubeđen kad se pogleda prvo kako je on operisao, šta je radio. Da ih raščistio sve. Vidi, na primjer, ono što se zna pouzdano jeste da je naredio da se smakne Ratko Pavlović. Ratko Pavlović Ićko je bio u Toplici glavni. On je bio španski borac, on je Nišlija. Da, recimo, interesantno je da su ti niški španski borci, koji su svi bili uglavnom iz buržujskih porodice i fakultetski obrazovani. Dobro. Evo, primjer, ti je Milutinac, koji je bio doktor medicine. Svi su oni očišćeni do 44. Redko, znaš ko je pretekao, redko ko od tih intelektualica, Koča Popović. Koča Popović, on je francuski, inače, on je uspio. Da, znaš kako je njemu pravo ime? Ne. Konstantin. A on je nominalno oslobodio Niš 44. Znači, Konstantin oslobodio. Konstantin je oslobodio Konstantin. I on je bio stvarno intelektualac, mada je on posle pao u nemilost isto. Prosto zato što je Broz hteo poslušnik. I on, na primjer, rokne Ratka Pavlovića, koji je intelektualac, španski porac i sve to, i na njegovo mesto postavi nekog lokalnog džibera iz nekog sela, ali koji je neobrazovani poslušnik i koji je spreman da uradi sve za šta mu se naredi. Tako je u jednom trenutku Ivo Lola Ribar postao strašno popularan. Da, on je bio, bio beogradski. Ako imamo to šta je on radio, kako je radio sa, ne znam, eto i to sa Mustafom i sve to, to je vrlo interesantno. Onda ima još jedna stvar koja se pominju tu. Kad ti povežeš neke stvari, tek sad kad su izašle neke svedočanstva i dokumentacije i sve to, recimo da ovi što su bili predstavnici engleske misije Fitzroy McLean i ova ekipa, su prvi izlazili sumnju u to. I ako su pokinula dva prilikom pogibije na tom aerodromu, on je trebao da idu u Kairo, Ivo Lola Ribar, su poginula dva oficira britanske, umjesto njega otišao Velebit. A Velebit kasnije se ispostavilo da je ono što 30-ih radio za britansku obaveštenu službu.
Znači, ajde. Onda su oni možda jednostavno jogunastog i nezgodnog Lolu zamenili jednim čovjekom koji će da kaže na sve u redu, nema problema. Ali oni su svi bili klinci u to vreme. Brate. Jesu, oni imaju, pazi, Ivo Lola Ribar je član kluba 27. 27, da, da. Koji ovi muzičari. I on je stvarno bio ono, znaš kad je neko pojava veća od života kao Jim Morrison, kao, jeste. Znaš, Janis Joplin ili već. Znaš, on je takav bio, on je plenio tom svojom harizmom. Nema šansi da neko ko je perfidan, proračunati, sujetan kao broz, da mu to nije smetalo. Ima još jedna interesanta stvar, da je u njegovom ocu Ivanu Ribaru saopštio da mu je sin poginuo, on je rekao, nemojte sad, nego je bilo ovo glasanje na Avnoju, neka on glasa, pa ću ja da mu kažem. Znači, to je dotle išlo, znači, tako da, i naravno što znamo šta je posle bilo, kako su ovaj, počistili posle toga, mislim, kada neko priča o svemu tome, sve to lepo, crveni pasoš i standard, krediti, stanovi na poklon i sve to. Ali država u kojoj jedan Pekić robija u Nišu... Što je Pekić robio? Nešto je lajao? Pekić je robio zato što je... Nije čutao. Nije čutao, on je smatrao da prosto nije država demokratska i traži izbore. Aha. Znaš, ovo ćoreve kutije i sve to, to je jasno bilo, to niko nije smeo da kaže da su ti izbori pokradeni. A on je izašao pa je rekao. I onda je bilo ćao. Da, da. Dragoslav Mihajlović zbog tikvi. Da, ali njega je ti to lično. A evo, pročitaj sad i dan danas možeš na internetu nađeš te kratka priča, jeretička priča Branka Ćopića. To što su oni Branku Ćopiću uradili, koji nije bio samo veliki pisac, nego je bio i heroj za vreme rata. Mislim, sve te ljude koji su stvari stvorili to kroz narodno-oslobodilačku borbu, koji su bili idealisti, a ne proračunate bitange kao što je recimo bio Edvard Kardelj, svi ti ljudi su posle postradali. Ili su poginuli i pobijeni za vreme rata, ili su posle rata završili na Golom otoku progonjeni kao Branko Ćopić i Kočo Popović, ili ubijeni kao Krcu, ne znam, i tako dalje. Da. Znači, nije bilo. Tako da ako ti izgradiš državu na takav način, ništa čudno nije da 10 godina posle tvoje smrti sve, i ljudi koje se ti izgradi u školovo, tvoji generali i političari, to uvedu u jedan strašan bratoubilački rat, da, i bukvalno raskomadaju tu državu. I naravno ima taj podatak koji je, mislim, ima interesantnih stvari, ja sam bio na Mokroj Gori, na jednom, ajde kažem, konvenciji, kako da je nazovem, i profesor Mađar i profesor Zec su imali predavanje o tome, znači na osnovu podataka realnih, to nije neka izmišljotina ili šta već, neka njihova projekcija. To je prosto neverovatno samo sa ekonomske strane kako Jugoslavija uopšte funkcionisala. Prvo 83. Jugoslavija bankrotirala. I što je skrivano od, što od se naroda, znao, seća se, tad su bili oni par nepar. Par nepar, pa gašenje svetla. Ali recimo, zamisli ovaj podatak iz te neke od početka 80. i kraja 70. gde je svakog dana 680.000 ljudi bilo na bolovanju. Pa dobro, to je ovo. 80.000 ljudi bilo na nekim seminarima, sve to. Znaš, onda imaš kod Dobrice Ćosića u memoarima priču o Savetu Federacije. Znaš šta je Savet Federacije bio? Pa nemam pojma. To je bilo ovako, ti si neki ugledni drug, narodni heroj, zaslužan ovo, ono. Hol, mislim, nisi uopšte koristan za društvo. Znaš, to je. Da, i onda si tamo. I onda ti oni daju sivu tamo u tom Savetu Federacije kancelariju, vozača kola i sekretaricu, ti ništa ne radiš. Tvoje je samo da dođeš tako kad je obeležavanje nekog događaja, nekog ovo, ono, ako umre neko, dižeš, izjaviš saučešće, ništa ne radiš, imaš gore tamo negde na Senjaku ili Dedinju, mislim, bio sam gore, nego setim, taj neki klub federacije gde su bili teniski tereni, kafana, sve to džabe, i ti imaš masu tih parazita koji žive tako, ono, znaš. I odatle ona pesma Crni Mercedes, Borina i sve to, a to je po meni tako nastala Crna buržoazija i to je u redičkoj priči pomenuo, upravo o tome je pričao Ćosić. Onda su oni imali one letovališta, vile po hrvatskom primjeru, ovamo, onamo. Sajti se kako to je to trošak, to treba onaj Alija Sirotanović za tog jednog celu noć da vadi ugalj ili šta je već radio. Ali Alija Sirotanović, da si se njega setio, ono, šakar, srce lopate, kako da. Tako je, da. I onda masa tih nekih, pa dobro, ja znam to jer sam ja iz, ajde kažem, proletarske porodice. Da, ok. Moj deda i baba su, ono, i moj, ja sam tipičan, ono, stereotipni Nišlija, otec mi radi u mašinskoj, a kevo elektronskoj. Da, i onda, zašto je to, ti si proletarijati, sad ne može meni neko da uči
Jer najbolje smo mi koji smo dole bili, znali to. U suštini, ljudi nikad ne kapiraju ovo i sad, danas i sve to, da je svako društvo u suštini je bitna podela na klase. Ti si recimo u Starom Rimu imao tri klase ljudi sam. Imao si robove, oslobođenike i građane. Građane, da. I to je to. I ti sad imaš sad ovde i ti si imao, znači, u ono vreme crvenu buržoaziju, srednju klasu, imao si sirotinju. Kad ne, sad mnogi koji ti kažu, pa nije, ja sam živo, tad nije bilo sirotinje. Čekaj, na osnovu čega je, ne znam, Žika Pavlović snimao one filmove, pa Makave, pa ovo je... Teška socijala je bila. Šta je ono drugo? Ja sam znao te ljude. Čekaj, ali dek su one barake, pa paviljoni na Novom Beogradu, naši u Beogradu je bilo toga. Znaš ti kad je Tagan Mala u stvari uklonjena? 50-ih, kad je Židan Hotel Slavija i kad je bio prvi kongres nesvrstanih. Da ne bi oni gosti gledali na te uđerice. Videli to što se dešava, da. I onda su oni seljeni, ne znam, u Marinkovu baru, ovamo, onamo su naseljeni. To su je bivši, ta neka, neki krajevi Beograda, to su je bivši Tagamalci, koji su bili sirotinja i posle rata kao što su bili pre rata. Jeste, to je tačno. I tako da ta priča, znaš, ono, ti kad gledaš, ne znam, ti sada gledaš i filmove i ove, one, pa ne znam, Marija i Boba se voze u kolima u Žikinoj dinastiji i ona kaže kako tebe u preduzeću dele stanove. I ti sad misliš to je bilo tako, ja znam nišku sirotinju iz onog vremena još. I sad će meni neko da priča da toga nije bilo. Da je to bila zemlja pravde i jednakosti, pa nije baš bilo, znaš. U Beogradu je to bilo tako očigledno, zato što kad pređeš most, odeš na Novi Beograd, pa desno tamo ka Zemunu, ti paviljoni koji su bili prvi socijalni stanovi, iza njih su bili ti, mi smo ih zvali ležeći soliteri, gde su bile drvene barake gde su živjeli ljudi. To je sad, ne znam ni kako se zove to naselje, recimo Bežaninska Kosa ili ne znam, a za to ja Tagan Malu to kad ste radili, to sam ja saznao da je to bilo centar Beograda sam, suvi centar Beograda. Ja sam u stvari rešio da to ubacim i to je bilo, ja sam Bijeli pokazao dve fotografije autentične iz tog vremena. Na jednoj je bilo te kuđerice, pa onda jedna taraba, ovako, i ti vidiš da je to blato dole, a onda se vidi ovako palata Albanija i ono, znači ti samo prođeš i kao iz jednog sveta ulaziš u drugi svet. A ovaj druga fotografija je bila, koju je on savršeno preneo na ekran, gde ovi prave onu riblju čorbu, eto ga malci. Dobro. I ti vidiš što su oni... Ode panci. A onda ja nađem knjigu koja se zove Život na ivici, gde tu ima tih i planova i fotografije i sve to, gde ti u stvari shvatiš da recimo prosječan taj siromah je imao jedan kaput, jedne pantalone, jedne cipele koje su bile onako, pa je to sve kao Alan Fordu, ono, znaš, zakrpljeno. Bukvalno su ljudi imali po jedne gaće jednu majicu, znaš. Sve svoje sa sobom nosim, to je to. Tako je, da. Da. I onda sad, i to je bilo pre rata, a onda imaš, i to je dobro što je on uradio, jer to je kontra od Montevideo. Kažu, 30. su bile divno doba i sve to. Jesu za, recimo, 15% stanovništva koje je živjelo po gradovima. Ti u Nišu, Niš isto bio ono prosvat, ne znam da znaš da u Nišu si imao predstavništvo Steinwaya, pijanine, ono, kupovali su ovi gazde, klavire, pijanina, imao si predstavništvo Forda, Mercedesa, kad ti prođeš onom promenadom ulicu Kralja Milana, to izgledalo sjajno. Ali kako se živjelo po selima, kako se živjelo po manjim varošima, kako se živjelo u Gađenom Hanu, kako se živjelo, ne znam, u okolnim ovde, kako se živjelo na Kosmaju, gde su bili rudnici, inače, i tako neke druge stvari. Moj pradeda, Živojin Stojković, ja to znam, mislim, iz porodične priče je bio, evo sad pričamo o tim Rio Tinto, rudnici, sve to. On je bio u Jelašničkom rudniku. Jelašnice, mesto pored Niša, blizu Niške banje, gde su Francuzi imali koncesiju, to su bili strašni uslovi, mislim, da se tu živi. I moj deda, njegov sin, je postao, otišao u podoficersku školu, jer ovaj nije teo da ga, to ko on uči iz Mašima kod Mihajlovića, ovaj nije teo takav život za njega. Jer prosto je ovaj... Skloni se odavde. Da, to je bilo strašno. E, to se isto bilo 30-ih. Da. A isto vremeno imaš Montevideo, šljašti i sve lepo. Interesanta stvar je recimo da je 85% stanovništva te kraljeve Jugoslavije živelo na selu. Što znači 10% stanovništva u stvari bilo... Gradsko. 15% je bilo gradsko, 80% stanovništva je bilo uglavnom sirotinja. Osim onih kmetova i ostalih po selima, svi su bili ono... Ja se sećam tog vremena, moji otaci iz sela Moravac i kod Ljiga, oni su 75. ili 60. godine kada dobili struju.
Moj brat stariji koji je završio mašinski fakultet na Lampu. Tako da se ja sećam tih vremena i uvek je najmlađi iz porodice sin slan u grad na školovanje. Sreća, moj ćali imao sreće da je bio najmlađi. Tako da znam sve te težačke poslove i to, tu sirotinju i tu glad. I kad je moj ćale umro, njegov najbolji ortak je rekao, koji je bio doktor, rekao da je umro zbog lošeg detinjstva. Oni su bili gladni tamo, prosto tako je tako bilo. Tako da tačno znam o čemu pričaš. Međutim, pošto nemamo beskreno... Da, onda dođe neko danas i onda počne, da tupi o levičarenju, da peva partizanske pesme, da govori sve to. Pa ne možeš ti meni, koji sam, jel, ti iz proletarske porodice, da mi iz neke priče buržujske, a svi ti ljudi su, kao što i sam znaš, ili potomci nekih naslednici, koji uopšte ne znaju. Sad sam slušao priču jednog prijatelja koji je čitao jedan popularan roman gde autorka, koja očigledno nije pripadnik proletarijata kao ti ja, opisuje kako se stiže, ne znam, iz nekog dela Beograda autobusom ili trolom do Zelenjaka ovde, i onda provalili ljudi, neki klinci, da to uopšte nije tačno tako, da to nije to vreme, da to, i da onda su provalili da se ona nikad nije vozila. Ja sam imao jednu situaciju kad sam tako razgovarao sa tom nekom ekipom koja je puna tih nekih stvari, mi hoćemo promenim i ovo, bjero. I ja ih pitam samo, dobro, aj sad mi kažete jednu stvar, kad ste se zadnji put vozili autobusom? Ma nije to ušlo u bus, su ti... To je, znaš, su ti ljudi koji, ali oni su strašno zabrinuti, sad, znaš, oni idu, ne znam, u Nedeljice kod ovih sirotih ljudi tamo, pa onda kao oni njih, sad ono, pa onda kad su ovi sad glasali, znaš, a oni su strašno puni osude, to oni su krivi, taj, pa ti ušće ne znaš kakvu muku taj čovek ima. A dobro, ali to, to donosi profit, to su ti grantovi, to su ti NGO koje... I onda ide ta priča, ti iz te pozicije, ne znam, ono, tih kafića u krugu dvojke, ili u Niškom krugu dvojke, to imaš i u Nišu, znači taj. Sad odjednom su oni kao borci za prava manjina, potlačenih, siromašnih i sve to. Recimo, mislim da, kad pričaš o NGO, još od kraja 90. u Nišu si imao masu akcija NGO, ovo, ono, za niške Rome. Ti ljudi koji su to radili, mnogi od njih, mislim, njima je pomoglo da mnogo bolje žive. No, ali mnogi od njih su, ovi su tamo gde su bili pre 25 godina. U karton nasilju, sirotinje skupljaju tamo, sekundarne sirotinje. Njima nisu pomogli ništa, ali sebi su pomogli. Pa naravno, zato je... Ali su puni, ono što kažemo, self-righteousness. Mi smo sada ono kao mnogo dobri ljudi. Ja sam ušao u sukob sa svojevremenom ekipom 92-ke, kad si pominjao LDP, kad sam provalio ko su prvi botovi, tačno iz Čedinog štaba su bili, koji su nas pljuvali još na VIP blogu 92-ke i tako dalje, tako dalje. Ušao sam zbog tog licemerja. Naš, otvaraju sigurnu kuću, a slikaju je, jebote. Kapiraš, Veran i ekipa otvaraju sigurnu kuću i sigurna kuća koja je u Pančevu i vidi se adresa i broj sigurne kuće, i onda je neki ludak ušao i isprebio svoju ženu. Ja da može ta budala da nađe. Znači. Ne, nego je našla i to oko toga ispalo, i onda je bilo ono kao, kao ti stalno kenjaš. Ne, nego ste vi to uradili, zato što ste licemeri i zato što, ali neću se vraćati tome. Moram samo da napomenem da mi je jako drago, u junu u Laguni, je li tako, će da objavi novu knjigu koju ste pisali, što ja kažem, u četiri ruke. Nova stara knjiga, to je u stvari Senka ona... i San, to je trilogija o Stefanu... To je trilogija o Stefanu Nemanji, koju smo mi ranije napisali 2016. Izašlo, ono tri različita dela. Vi ste i Vlada Kecmanović. Ja i Vlada Kecmanović smo to uradili. Ono je izašlo u tri dela, u potpuno jednom drugačijem formatu. To je išlo i na Trafike i sve to. Ja sam teo da uradim jedno integral. Dobro. Pošto sam ja, jel te, učim iz stripovske industrije dosta toga. Obično kad ti nešto izdeš u delovima, publika traži da to sabereš u jednom trenutku. Ali da to ne bude baš isto. Potpuno smo drugačije, drugačija forma, drugačiji dizajn, sve drugačije. I to izlazi u junu, sad nadam se za Noć knjige, i posle toga nadam se i taj roman o Branku Miljkoviću. Završit ćemo s time o Branku Miljkoviću. Ja sam čitao, u stvari, ja koliko se sećam Branka Miljkovića, ja znam da je on u svojim pesmima i to imao kao temu smrti, znam da je kao klinac preživao bombardovanje, mislim da je bilo tako nešto, podsjetit ćeš me, Saborna crkva i Osnovna škola Sveti Sava, da je neka devojčica koju on mnogo voleo nastradala, i on je povodom tog stradanja, devojka, ne znam, povodom toga, šta ja znam, to hoću da ti kažem, znam da je on napisao pesmu Uzaludije
budim posle toga. To je zanimljivo, da, kako je nastala ta pesma. I to ga je kao iniciralo i onda su ga u stvari proglasili pesnikom smrti. Nije baš... Malo sam ja to sad uprostio, ali to je... Branko Miljković je prvo, on je bio s jedne strane zaplanjac, s druge strane je bio, majka mu je bila dalmatinska Hrvatica. I on ima u sebi te neke, kako da kažem, izmešane mentalitete i demone. Da. Bio je neverovatno talentovan, on je bio genija, po mojom mišljenju. Mislim, čovek koji pročita Rat i mir sa 14 godina, to, ili sa 12, nisam siguran. Znači, strašno je bio gladan znanja, elokventan, prevodio sa francuskog, sa ruskog, on je prevodio Majakovskog, njegovi prevodi Majakovskog su i dan danas ove... Kad je došao u Beograd, on se prosto isticao. Studirao je čistu filozofiju, zvali su ga Heraklit Mračni, ali to je zato što je on volao Heraklita i sve to ti kad čitaš tu poeziju i ta njegova fascinacija, u stvari ja što volim da kažem, ključ za razumevanje Brankove poezije su tri stvari. Ta njegova trauma iz rata koju pominješ, ali vidio on dosta toga još. Pa ne, ali ja sam pomenuo to samo površno, ono što i površno piše. Tako trauma da... iz rata, grčka i rimska mitologija. Dobro. I taj njegov, kako da kažem, nestalni karakter, u smislu da je on u sebi izmešao i taj jug i tu sofisticiranost i Beograd je uticao na njega i sve to. I onda kad, recimo, koliko tih slojeva ima u poeziji samo vezanih za grčku mitologiju, za slovensku mitologiju, za te neke stvari koje su, kako da kažem, duboko filozofske, ali ti neki arhetipi koji su sami po sebi, mislim, mračni. Jedna od njegovih poznatih pesama je Tamni velajet, koji u stvari govori po čuvenoj našoj narodnoj priči, koji govori o tom biranju. Onda drugo, onda njega je fascinirao mit o Prometeju. I recimo, onaj njegov epitaf, recimo, to je zanimljivo, ljudi ga stalno pogrešno tumače, ubi me prejaka reč. Kad kažu prejaka reč, sad kao to je filozofski nešto, ne, to konkretno znači nešto. Kada je on u jednom intervju za Nin, mislim da je to bilo pre, neposredno pre ili posle dobijenja oktobarske nagrade, 60. Kada ga je pitao novinar, da li biste mogli da izdvojite od celog našeg rečnika jednu reč, koja je po vama najvažnija. On je rekao, ja bih izdvojio jednu prejaku reč. To je reč vatra. Aha. Tako da znači, ubi me prejaka reč, znači ubi me vatra. A šta to znači? On je bio fasciniran o Prometeju. On je smatrao da su umetnici i velike duše, kako ih on zvao i sve to, dužni da donose svetlo, to je vatru čovečanstvu. Ali i sa gore. Ali da, ali da to moraju da plate strašnu cenu i on u tom jednu pismu koje je napisao, kaže, sad moje pesme traže moju glavu. Znači, on je stalno bio u tom nekom, ali, mislim, ako čitaš pesme Vaska Pope ili jednog od mojih omiljenih pesnika Miodraga Pavlovića iz tog vremena, kog je Branko mnogo volio, i još neke druge pesnike, pa i oni su isto tako bili. Vasko Pope je bio ono sve vreme, da. Ono, Tako je, i oni su bili uopće, da. Mislim, postoje u književnosti i umetnosti uopšte, postoje samo nekoliko velikih tema, to su ti smrt, život i ljubav. Jeste. I kakav je to pesnik koji ne govori o smrti? Ili unevezuje to s nekim drugim temama? Pa dobro, ti... smrt je jedino nepoznanica svima nama. Da. Nemamo pojma pa se desilo kad umreš. To je isto zanimljivo, da je njega zanimalo, strašno ga je se zanimalo šta je s druge strane. I on je o tome i govorio. On je govorio u svojoj poeziji, ona je dosta slojevita, dosta je kompleksna. I na kraju ga je u stvari ta vatra ubila zato što se drzno da bude Prometej. A misliš da su njega roknuli ili je kao ono što je Đađić pisao svoje vremeno kao izvršio samoubistvo? Đađić je bio čovek službe, mislim. Znači, to je znači Đađić je tokom 90-ih, što je manje poznato, u medije plasirao tezu da je on ubijen. A pre toga je on je napravio rekao, kanon da je ovaj samoubica. Da, da. Ali onda je nešto malo, da li ga je grizla savest i sve to. Onda je počeo 90, imam te članke, znači ja sam nabavio, zanimljivo je, ja sam uspeo da nabavim preko legata Branka Miljkovića, preko Kustosa, fotokopije raznih tekstova iz hrvatskih medija iz 80-ih i 90-ih. Dobro.
I tu ima recimo to Đađićevo da on priča, ne, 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 on je ubijen sigurno i tako dalje. Čovek koji je govorio sve vreme. Koji je govorio da se okačio da, o neko drvo koje je niže od njega. Da, i klečao na kolenima i sve da, to, da. I imao tuđ kajiš oko vrata i nije samo besio kanapom, nego kajišema imao svoj kajiš. Znači, sve, da, da, da. Vidi se da je namešno. Ona moja teorija je u stvari da, da je moguće da je on nastradao, pošto taj deo Ksaver je bio vrlo problematičan, da je on možda nastradao negde da ga udario neku nekoj kafanskoj tuči ili sve. Pa su ga okačili posle. Ali pošto su ga pratili već to, sve vreme dvojica i pominje njegova gazdarica, ovaj, dvojicu nekih ljudi koji su tu dolazili, moguće da su oni ušli i zataškali celu stvar, njega onako obesili na brzinu. Pa da. I on čak imao nakrivljen šešir. Mislim, koji to čovjek je na krivi šešir, pa se besi, mislim, to malo. Da, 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 ono, lola. I, ovaj, i imao, interesantno, nije imao prste, nije imao novčanik, nije imao ništa, imao je pravoslavni kalendar za prosto 61. u džepu. Jedna od imovine. To je zanimljivo. Znači, ima tih takvih neverovatnih detalja vezanih za to. A njega su proterali iz Beograda, ali tako? Njega on su je iz Beograda bukvalno proteran, što od strane... Šta je on uradno napravio, kažu da je to ključni moment bio kad se on odrekao svojih pesama. Aha. Međutim, on je imao pesmu Tito, Jugoslavija i to. I sad ti da se u ono vreme odrekneš pesmu Titu javno, u dugi. Nije lepo. To baš nije, a već je pravio neke incidente, između ostalog i na jednom prijemu kod Tita, to je vrlo zanimljivo. Aha. Kod Tita kad su dolazili, jedni čovek u belom, je mogao, u belom modelu je mogao da bude Tito. Svi su morali da budu u crnom. I ja sam našao čak tu pozivnicu za taj prijem, drugu Branku Miljkoviću, i piše dole kao za dress code crni frak. Branko dolazi u belom modelu. Pa da. Kaže da se i pravi tu već, mislim, pazite, incident, incident, to je, tu, mislim, ajde izrazim, da imaš ogromno muda to da uradiš. Ali pošto je on bio trenutno 26 godina tad, misliš. Klinac, pa da, oni su... ali pazi ti ko je to hrabrost da ti to uradiš i odeš tamo i onda mu ovi kažu da ćemo ti iz diplomatskog magazina ovi tamo odbašiti. Ne, i na kraju ga puste. I ti to ga vidi, znači on je recitovao da. I sve to i ti to rekao, ok, u redu je kao ono. Ali okay, posle toga se on zamerio, mnogima zamerio, drugo i, znaš ono, kad, mislim da to Einsteinova misao, nisam siguran, kažu da genija možeš da prepoznaš po tome što se sve budale na svetu urote protiv njega. Znači, gomila nekih tipova koji su tad bili neki urednici, pesnici, pisci, za koji dan danas... Ne da bi se nametnuli da. Titu, je bi ga da bi se ulizali u bulju, oni su išli protiv njega, naravno. I bili su ljubomorni, strašno. Naravno. I oni su, svašta su, misli, to su podmetačene radne bile, napisi čuda i jednostavno drugo nije mogo nađe posao ovde, Beogradu. Pa dobro, ko bi mu i dao. I onda je on otišao i našao, treba da ide ili u Titograd ili u Zagreb, tamo su mu obećali na radiju da radi kao neki urednik. I tog dana, kada on odlazi u noć sa tom dvojicom, i sutradan ga nalaze mrtvog, a interesanta stvar je bila, sutradan tog dana je bilo pomračenje sunca. Ma i ti, bre, znači sve se nešto događa. Sve uvežeš, da. I ovaj, tog dana kad je on otišao, on sa telefonske govornice zove oca i majku, traži da mu pošalju izvod iz matičnih knjiga rođenih, da mu pošalju neke druga dokumentaciju i da mu pošalju nešto od odeće. Ko to radi ako planira uveče da se ubije? Da. Znači, tako da ovaj, porodica naravno nikad nije poverovala u to. Tako da to ima mnogo velika, to je najmisterioznija možda smrt naše književnosti. I ja sam uzeo tu temu, veliko se bavim njom, nadam se da ću biti, da sam dorastao zadatku, ne znam još što je. Pa, ne da si velika je dilema. Ne da si dorastao, nego znaš postupak, to je najbitnije, imaš strpljenje i imaš znanje. Tako da, ima još samo, jedna, je, samo je potrebno vreme da stvar, se... Ova, ja sam Nišlija, jel te, tu sam na izvoru, da. A i po dedi sam zaplanjac isto kao Branko. Ne, nego ja znam... Da, ovaj, poznajem i taj mentalitet, a poznajem i te neke stvari koje su... Ovaj... Ja više čitam nego što pišem i tačno znam da prepoznam to što sam ti rekao, tvoj timeline romana, svaka reč koja svaki pokret ume da opiše, znači dorasto si zadatku i ti ćeš to uraditi, samo daj Bože da imaš strpljenja da ga dofuraš do kraja, razumiješ? Da, ovo je roman koji sam koji najduže, još kad nisam završio, koji najduže pišem. Zato nikad ti kažem... nisam ovako dugo pisao, ali nisam ni ovako dugo istraživao. Da. Ali ovaj, mislim da će to
da ću biti zadovoljan. Vidit ćemo da će publika da bude zadovoljna. Dobro, ti ono, kako ti kažem, ja ću biti zadovoljan, znam već sada, zato što ne krijem da mnogo volim tvoje ove te istorijske, ja sam ih nazvao istorijske westerne, nadam se da se ne ljubiš. To jeste vrlo tačna. Ali jeste? Jeste, dobro, ali ne, mislim, mislio sam da sam možda malo nešto izletao, jer tu umeju ljudi, ne znam, da pogrešno shvate, nisam nikad, možda nisam želeo da te uvredim, čak nije to ono neka, neki ne, moj... Ne, mislim da to, kao što kažu za Šibu Krvavca, da su oni njega, da su to partizanski westerni, da. To je eastern, i ovo moje naroče Duge noći crne zastave, i još su... Nije Duge noći crne zastave, to je western, da. Jeste, to je to, Vajater, Pudri. Ide, znaš, to je. Da, ima protivnika i svega. E, za kraj samo da te pitam, ti si dobio nešto, milion nagrada za književnost, zašto si dobio, kako, koji razlog da dobiješ ono 63. padronarska divizija, si dobio orden, je li tako za... Ne, dobio sam jednu, to je jedinica dodeljuje, mislim, ja orden je to, nisam ono baš... Dobro, imao je, čak sam imao situaciju da su hteli da mi predlože Svetiski orden, pa sam odbio. Prosto ja ne verujem u takve stvari. Ne, interesantno je da si dobio ordenje, ne verujem od kad je moj pradeda Ilija Antonijević po majici, kad su došli posle rata, imamo tu senkama kako su tretirali veterane. Njemu je rođeni brat umro na Kajmakčalanu na rukama. I onda kad su došli u Kuršumliju, dole nešto je bio neki narodni zbor, došli ovi političari, on je uzeo Karađorđevu zvezdu, gađao tog, šta je već bio, predsednik opštine i sve to, i rekao je, evo, nosite ovo kralju Aleksandru. I onda je bio 2 meseca u zatvoru u Kuršumliji. Znači, dobro. Tako da, ako se on mogao odreći Karađorđeve zvezde, moći ste i tih nekih potiz, ne mogu, ne verujem te stvari. Da. Ali sam, ovo mi je strašno drago, zato što ja sam služio u 243. mehanizovanoj brigadi Prištinskog korpusa 2003. godine u kopnoj zoni bezbednosti, koja je pod tim zvaničnim našim državnim stavu bilo poluratno stanje. Znači nismo baš... Dobro. Bila je ta oslobodilačka vojska Preševa i Bujanovca i bio sam dosta u tim nekim patrolama i ovamo i onamo sa padobrancima. I onda sam se zbližio, pošto je to ipak jedinica koja je u mom gradu, i onda umeđu vremenu sam tako sa tim nekim prijateljima i sa ljudima koji su na čelu jedinice radio neke humanitarne akcije i tako dalje, tako da je, naravno, ja to nisam medijski to. Dobro, ne moraš da pričaš to, nego me vidite. Nisam se B-92. Da, ali tako da su meni za dan brigade dali tu povelju, kako se već zove, to je najviše, oni to daju i drugim, to su uglavnom da je pripadnicima 63. Dobro. Ali ponekad dobije neki civil. I to je stvarno najviše to neko priznanje koje jedinica može da civilu. Dobro. Tako da sam ja strašno ponosan na to, jer opet godinama sam radio tu nešto, pomagao na ovaj način. Mislim, radili smo mi te neke razne humanitarne akcije u smislu da ova država kako tretira te ljude koji su založili i život i zdravlje i sve to za nju, to je skandalozno, to je strašno. I onda smo radili, mene tako pozovu, ako možemo da skupimo neki novac za porodicu nekog. Sad se dešava, ti ljudi od tih posledica, čovek mogu da rade, da? Ne mogu da rade, ili su invalidi, ili umru, pa onda treba porodici da se pomogne, ili da se da za neke lekove, ili recimo, bio je slučaj u jednom selu od jednog veterana sa Košara, ostaje samo sin, sam, pa se onda i to, znači, takve neke stvari smo radili, i oni su umeli da cene prosto. Ja te stvari koje radim, ja se znači dugo bavim tim humanitarnim radom, ali mi je jedan od uslova kad radim da to nema u medijima, postoji u Nišu nešto što se zove sevap. Sevap ti je u stvari bio kada bogati Nišlija noću, kad ga niko ne vidi, uzme džak brašna i prebaci. Preko sirotinske, u sirotinsko dvorište. E, to se tako radi i eto, to je... Meni je najžalije u životu što su me povukli jednom za jezik, pa sam ja rekao šta sam uradio za onkološki institut i onda sam bukvalno se razboleo zato što sam izgovorio nešto što nisam želeo da ih ne znaš. Ponekad vidi, ponekad mora da kažeš... Potpizdeo sam tad bio na... Mi smo svi javne ličnosti i onda to u mnogim slučajevima čuje neko, pa se javi i kaže šta ja mogu da pomognem. I ja, evo sad sam trenutno radio, pozivao sam i radim neke stvari za ove nesrećnike, nesrećne rudara koji su postradali u Aleksincu, jer oni su imali dvostruku nesreću, a to je da se to desi pred izbore, pa da medijski to bude potpuno poklopljeno, i za njih je ostalo 18 dece.
siročadi. I evo sad ja pozivam isto ljude da... Pa i treba da... Da potraže na internetu, aj sad pričamo, postoji akcija, potražite na internetu, mislim... Treba pomoći. Treba pomoći, to je strašno što se dogodilo tamo i to se događa dugo, ja sam tu, što se kaže, u komšiluku i dosta znam, imam prijatelje koji su rudari, imam prijatelje koji su padobranci, imam prijatelje koji su veterani i znam sve te muke. Ja, imaš prijatelje koji su pisci? Pa naravno. Pa to ti uvidim. Ali najmanje, više ih ima među padobrancima. Da, među samo sam hteo da kažem da mi je drago da je Vlada Pištalo uspio da okupi ekipu za žiri neke nove književne nagrade. I posle svog ono pičva iza oko Ninove nagrade, drago mi da ste se vi neki odazvali da budete u žiriju, da na neki način date podršku kolegama, pre svega za roman ili već knjigu koju mislite vi da treba da bude skrenuta pažnja na to, i to ja pozdravljam, zato što na neki način ono konačno postoje neki ljudi od nekog autoriteta koji mogu da ne odlučuju o nečemu, nego samo da bukvalno da skrenete pažnju da postoji možda neko delo za koje, oko koga ste vi stekli, ono, se dogovorili da to delo bude pohvaljeno, protežirano ili već dobilo koju kakvu nagradu bez ikakvog ono premisa da tu postoji neke veze, neka poznanstva i to, jel ti ovim što si sad ispričao proteklih ne znam koliko vremena garantuješ da si ono... Znaš, ja sam prosto... Ja mogu da govorim iz pozicije neko ko se time bavi. Da. Znači, ja imam problem stvarno s tim samonametnutim autoritetima, da prosto neko ko nikad nije napisao priču ili roman treba da uči neko ko je napisao, ne znam, 5-6 romana i 30 priča, kako se to radi. To je malo, meni od uvek bilo problematično. Drugo, pričaju sad stalno kako ima nekih 300-400 nagrada. I onda svi nešto kažu, pa ima stvarno dosta nagrada, ja ne znam da li je to tačan broj, ima ih dosta. I onda stalno kažu, evo ovi pisci, oni svi pišu, svi ono. A u stvari ljudi ne znaju, dobar deo tih nagrada je nastao zato što su to napravili ti profesorčići, kritičari, teoretičari i sve to, da bi oni mogli da imaju taj neku moć, uticaj. I o tome prilog govori, znaš da imaš, ja znam, nekoliko nagrada, da recimo pisac, laureat, dobija neku plaketu i dobija neki odlivak, ne dobija ništa kintu, ali zato ovi u žiriju svi dobiju pare. Svi su dobili pare za žiriju. To je apsurd. I oni prave tu, onda se idu iz žirije u žiriju, ovamo mešaju se ovo, ono, da bi oni mogli da imaju neki uticaj. I dobar deo nagrada književnih nije nastao zbog pisaca, nego zbog tih mediokriteta u žirijima. Pa dobro, ali ti mediokriteti su bliski ovim mediokritetima, tako da se napravi tu... I možeš da podeliš nagrade, to je zanimljivo, ja i tako kažem. Ove koje su građanoidne i ono, idu levo, i ove koje su folklorni nacionalizam, ovi koji su... Znači, ovi koji su Srbende i ovi koji su ono... I tačno možda vidiš i laureate. Znači, ti znaš da kod ovih ovamo... ne znam, nikad neće da dobije Srđan Valjarević ili Enes Halilović, a kod ovih ovde nikad neće da dobije Vlada Kecmanović i, ne znam, Dragoslav Mihajlović. Znači, jer ovi su previše Srbi, a ovi su premalo Srbi. I kad je bila ona frka oko nagrade, tu je najjači bio Dragoslav Bokan, moj omiljeni srpski komedijant i zabavljač, koji je rekao, to je rat, kako je rekao, anti-Srba protiv malo Srba. A to je uvek ona priča, ili nisi dovoljno, ne znam, građanin i demokrat, ili nisi dovoljno Srbin, znaš. A to, još ako si nešto što ti kažeš, pa dobro, mogu ja da budem nešto između, jer to ne isključuje jedno drugo, znaš. Ako ja volim svoju zemlju, ne znači da sam ja protiv, ne znam, građanskog društva. Ali neverovatno koliko degenerika ima oko nas. To je ono, znaš, ali i uvek je ta manjina... ono, kao, ne znam, sad ne mogu da licitiram brojeve, ali ja sam uvek nešto tu negde oko između 3 i 5 hiljada normalnih ljudi, ovi ostali su svi ono, ili observere, ili posmatrači, ili zajedljivci, ili podmetači, i tako dalje, i tako dalje. Dekso, ja prosto moram da završim nekad. Ovi podcasti imaju tu slobodu da možemo furamo koliko hoćemo, ali volio bi da dođeš još nekad.
Ovaj, i sledeći put kad dođeš, mi ćemo opet pričati jedno, dve čuke i opet ćemo pričati o nekim novim stvarima. Ja sam pokušao na neki način, ne da te predstavim, tebe ljudi dobro znaju, ali drago mi je da si pričao sve ovo što si ispričao i ne znam da li si svesno koliko si dobrih stvari ispričao i koliko si interesantnih stvari ispričao i novih. Ja pola ovog što ti rekao, nemam pojma, pravo da kažem. I meni je to tvoje što sam te nazvao pripovedačem, meni ono, užasno drago je sam pogodio, ti si stvarno bar pripovedač, ono, držiš pažnju, pričaš mi ovde bajke, pod uslovom, znaš i meni, ja uživam u tome, meni je to super. Pa to je u stvari, treba da samo da zavedeš čitaoce, to je to. Pa ne, ali prosto, kako kažem ti, ali ne, jebi ga, nemaš ti da zavedeš čitaoce, a da ne znaš da pričaš priču. Želim ti puno sreće, puno zdravlja, da što manje pričaš o tome da li ti je veliki šećer ili mali pritisak, ovaj, pazi se, čuvaj se, takav čovjek treba Srbiji pre svega. Hvala, Treći ali Cvet, tebe ne poziv. Uroš Bogdanović, Deksa Stojiljković, Dule Nedeljković, čujemo se sledeći put. Kakav si car, brate? Kakav si car? Koliko smo ovaj pričali? Nemam pojma.